الموضوع ولا Sretno gledanje radnice od podcasta Želti Porodica Badnjar, hvala. To baš čudno da ima još Badnjara. Mislim, ono, retko je prezime, realno. Nito podcast. Novac nije bio toliko velika stvar. Danas je youtuberima novac, njima je dolar ovako u očima. Svi youtuberi su se i prodali kladionicama iz razloga jer nemaju druge neke izlive prihoda, a imaju trenutni hype. Bako su promenili pare i to je to, pojelo ga je to, mislim. I mislim, nisam došao u podcast nekog da prozivam, ali to je činjenica, vidi se, znaš. Da li je auto rentovan? Nije. Da li sam ga kupio? Jesam. Da li sam ga kupio na rate? Jesam. Svaki E, ovo je trebalo odmah da kaže i respekt. YouTuber ima neke fake vide. Bio sam posvećen školi i žalim zbog toga. Znaš ko je Keljanović? No. Kako niko nikada kada je Keljanović vozio Porsche Panameru, zlatu, niko ništa nije smeo da mu kaže. Nije da niko nije smeo da kaže, brate. Ljudi su i tad govorili i za taj Porsche kao naš, da je malo kao what the fuck boja, razumeš? Ali kod tebe, kod njega se više to vidi i oseti zato što je YouTuber i zašto se više eksponira u tom smislu, razumeš? Koliko se on eksponira, Keljanović, mislim. Razumeš? Okej, on okači ono TikTokove, Instagram i tako te stvari, ali nije ono YouTuber da sad on kači videe sa tim autom, toliko videa sa tim autom, razumeš, da forsira to. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Davkasta. Danas tamo u studiju čovjek koji ima najjače rođendane na Balkanu, osoba koju svi znate vjerovatno zbog njegovog hajpa trenutno u ovome periodu, u studiju danas sa mnom, Goldenito! Gde je moj Gdje si, bradavić? brate, moj, ne mogu se dobaciti što ovdje, Bukvalno, razumiješ? da. Ušao si u trening, vidi se da treniraš. A gde se vidi? Jel te prošla trema? To je prvo. Da, ne znam zašto sam imao toliko tremu, zašto nikad nisam gostovao i ozbiljno pričao kao, ovako, pred kamerama. Brate, 10 godina si bukvalno tu, ono, Što ja te najče, znam, brate, od Minecrafta, ono, kad si bio, jesi li bio Goldie PvP ili nešto It's Golden PvP, sad nešto se u tom zove. I fazonu. onda u Goldenito posle 2 godine. Ali ti si bio u tome, brate, periodu, ono, baš u hajpu, zato što prva stvar, jako te puno ljudi gledalo, onaj, ja, tu smo generacija, mega, jako puno Da. ljudi te gledalo, ali druga stvar, jako puno si bio optuživan da koristiš botove za gledanje. Autosub u Da. to vreme, zašto sam dobio tipa 1000 subscribera za dan, snimao Minecraft. Znači, Minecraft kao početak svakog uspješnog YouTubera. Jeste, da. Ja mislim da je to kao ono začeće, buraz. Ako hoćeš da počneš dobru karijeru na YouTube, kao mora Minecraft da se starta. Slabo je bilo YouTubera koji su počeli s nečim Fortnite. drugim, znaš, kao Jasenštajn, Cile, oni uopšte nisu imali temelje igrice. Kad gledaš, brate, jako si relativno mlad i ono, usporiš, brate, vamo Serbijana, Jasenštajna, sve to starija ekipa koja je startala i ono, na neki način, mogu su razmišljati u tom trenutku u kojem će se smjeru bazirati Tako je. i šta će snimati, ali ti si baš bio kid u tom trenutku, znaš. Da, to ti je 5. razred osnovne škole. Kako je došlo do toga, brate, da prvi put uđeš na YouTube, otvoriš svoj kanal i kreneš kao ono streamovat igrice? Ipak je tad bilo sve drugačije nego danas gledajući. Nije bilo ni sponzora, ni neke monetizacije velike, tako da pretpostavljam samo ljubav možda prema igricama. Pa, brate, znaš kako, trenutno svi gledaju ovako ljudi koji vide kao, ej, YouTuber, kao Gold ili ovaj ili onaj, svi to gledaju novčano, kroz novac. Brate, ja sam prve pare zaradio i to nešto smešno, tipa krajem 2016. i početak 2017. Poenta priče je da niko, evo ja ti potpisujem, niko od YouTubera nije krenuo da radi zbog para. Znači, to je sigurno tako. Iz razloga jer ćeš ti sve vreme biti u početku u minusu. Ja sam za prvu kameru skupio 2017. Kad sam skupio nekih 23.000 dinara, znači 190 evra možda, od rođendana, naš ono baba ti da za rođendan, čale, da, majka. I mene je zapravo moj otac usmerio na to da spređem sa igrica na real life content. Jer neće igrice da gleda sad recimo neko od 33 godine, gledaće neko od 13. I to ti je to u principu,
na početku niko nije profitirao i onda kasnije se to ispostavilo da možda bude posao, tek nakon par godina. Nije bila opcija za monetizaciju, tako da ja to nisam gledao kroz novac, ali naravno da ćeš da unovčiš ako imaš priliku, a pritom voliš da ajde kažemo, radiš taj posao. U tebi otac bio baš vezan za kanal i od samog početka, ono, i dan danas je tu, znaš, prožimio se kroz videe, kroz... Pa dobro, mislim, realno IRL content, tip kontenta koji on snima isto nije namenjen za starije, realno. Streamove kroz sve ono što ti plasiraš, znaš, na neki način nisi odvajao to, tu svoju obitelj i brata svog kasnije i onda tatu, tako da samim time, ono, svi su navikli kad gledaju otprilike, vrti se naravno jedna te ista ekipa. Da, pa zapravo veliki deo mog kanala je moj otac iz razloga jer je on taj koji je držao Novosadsku televiziju. Mislim, ima televizija koja se baš zove Novosadska, ali nije nju držao, nego imao je svoju po njegovim nazivom i on je radio ankete. Tipo ono 2006. godine, 2004. godine on je radio ankete, pa onda je imao ono kao uplatiš SMS pa ta pesma ide, znaš, u to vreme je to bilo. I ja i dan danas sa te njegove, privatna mala televizija, s njegove televizije i dalje koristim recimo stalak, jer stalak za kameru ti je i dalje ono, onih 3,5 mm ili kako se zove već taj šraf. I u principu, eto, ja recimo i dan danas koristim, dok u tom periodu ta njegova oprema kakva je bila u odnosu na današnju, ne može ništa se koristiti, to su neke videokasete i gluposti. Tako da hoću da kažem da je on veliki deo toga i ono, zahvalan sam mu do kraja života na svemu što je uradio u aspektu YouTube-a za mene, jer danas sigurno da ne bi bio, da nije bilo njegovih savjeta tu gde sam na YouTube-u. Osnovna škola, kad si startao zapravo sve ovo što danas radiš, čime se baviš, zanima me na koji način su tvoji vršnjaci oko tebe reagirali. Znaš, jel bilo ono kao sa strane šta ovaj radi, oklega u ovome nepoznato totalno područje, ili ipak bilo podrške kao, znaš, podržat ćemo ipak nešto novo drugačije? Znaš šta je stvar, to ti je period Jasenštajna, znači on je bio u Max Hype-u i mi smo svi imali kanale, mislim, nas troje četvoro iz razreda, znaš, neki drugi kao nešto snimi horror, kao sakrije se iza drveta i nešto trči. Prosto mi smo bili, mi smo zapravo, ja mislim tako, 2003. generacija i to generacije koje smo otkrili za... Moraju popraviti kvalitet zvuka, Buras, znači ja njega čujem kao da ne priča u ovaj mikrofon, nego u neki drugi koji je ono pički materinoj. YouTubere, kapiraš, ovi stariji Jasenštajn, Cile, opet ponavljam, to su ljudi koji smo mi pratili i mi smo na kontu njih, koji su nam bili, ajde da kažem, uzori, smo otvarali naše kanale, tako da to nije bilo toliko strano da sam iz fazona, u školi jedino Goldenito snima. Ja sam jedini koji se istakao, mislim, koji je bio, nisam se u početku istakao, nego vremenom, kako sam bio konstantan, sam se istakao da sam nastojao to da radim. Tako da smatram da je to bila grupica prijatelja, par nas je imalo kanal i mislim da je nama to bilo skroz okej. Okay. Kasnije sam i otvorio Minecraft server, pa smo na informatici na času igrali svi zajedno i tako. Tako da, naravno, ne mogu da kažem da su svi to podržavali, ali bila je to grupica prijatelja i bilo je prihvatljivo društvo. Isprolazi u jednom trenutku možda vršnjačko nasilje ili cyberbullying, s obzirom da si ono ipak krenuo nešto drugačije rad, a opet nedovoljno informisano za to vrijeme da bi neko to prihvatio? Pa iskreno mislim da jesam, ali ne u nekoj većoj količini. Zato što sam ja onako bio mali, sa protezom, bucko, visok 150, u 7. 8. osnovne ja sam bio 150. Ja sam mnogo kasno ušao u pubertet, u 2. 3. srednje sam ja krenuo da se menjam i da sazrevam i u očima nekih ljudi bio sam smešan, znači smejali su mi se zato što kao šta ovaj mali radi, drži kameru i to. Tako da, ta vrsta cyberbullinga, da. Ali, to nije nešto što je mene doticalo. I dan danas, kroz koliko drama i nekih gluposti sam ja prolazio, kogod mene poznaje uživo, zna da to mene lično nije nešto mnogo dotaklo. Ali naravno, to je vremenom tako. Vremenom se to promenilo, kapiraš, zato što u početku kad si klinac, kad, znaš, ono, to su osjetljive godine, 13 godina, neko ti nešto kaže, malo ti više dotakne, sad ne. Ali opet na neki način kad sve to usporediš glas u prošlost, mislim da te to oblikovalo u osobu danas kakva jesi, ono. Apsolutno, da, pa prođeš kroz različite situacije, iz nečeg naučiš nešto i tako. Upiši me, brate,
dolazak tebe na tvom kanalu do prvih 1000 subscribera, znaš, ono, kao uvijek bilo ono famozni 1000, onda imaš kao sve veće i veće levele i stotka je ono bilo nezamisliva, brate, znam koliko se ljudi oko toga cijelo. Da. Pa prvih 1000, prvih 1000 mi je trebalo, brate, nekih 2 godine. Bili su to Minecraft serveri i mi smo se reklamirali na Skype-u, znaš, jer to vrijeme, mislim, Discord, ne znam i da li je postoje, ali niko to nije koristio. Sećam se da sam se reklamirao po Skype-u kao moj novi video i onda uđe tu 20-30 ljudi, jer ti, ako si na nuli i niko ne vidi tvoj kanal, ne možeš da izađeš u recommended sa nula. Moraš da imaš neki početni boost, znaš. I sećam se da su moji uvek govorili, pošto sam ja pričao preko Skype-a, pošto smo imali neke grupe, igrali smo San Andreas, moji su uvek govorili, pričaš sa brđanima. Znaš, tako da, zato što u principu sam ja se nadvikivao sa tim ljudima preko Skype-a, sa mojim drugarima. Moji su uvijek govorili kao pričaš sa brđanima, šta, derete se kao. I u principu, to su neki počeci da sam se ja drao preko Skype-a jer ono, imamo loš zvučnik, loš mikrofon pa se nadvikujemo. To je neki početak do nekih prvih 1000 subscribera, onda kasnije algoritam ti sam vidi, znaš da imaš watch time, da ljude zanima, vole Minecraft igricu, tako da je to taj neki početak prvih 1000. Što si mi još rekao, za 10, 100k, jel? Dobro, 10 hiljada i sa samim kasnije, da ono 100 je bio, brate, vrhunac svih moguće, no, znaš, kad dosegneš 100k, ono kao da si, ne znam, uzeo zvijezdu u ruke, bukvalo. I dan danas, pa ja sam 2000... kraj 2017. početak 18. Stigo do 100k i držim, brate, silver play button. Nisam ga nigde okačio, nego ga držim, brate, u kutiji, čuvam ga. To ima toliko sentimentalnu vrednost da ne vjeruješ, ono. Mnogo cenim to. Jer to je priceless, znaš, nema nikakvu cenu, tu nagradu koju si ti dobio. Tako koliko se mora odricati za takav način života i ono, totalno drugačiji, znaš, pretpostavljam da nešto što su tvoji vršnjaci u tom trenutku radili da si ti morao preskakat da bi se posvetio YouTube-u i onome što ti plasiraš na društvenoj mreži. Iskreno mislim da nije tako. Iz kog razloga? Ja sam ti jedini trenutno na YouTube sceni koji je završio školu tek pre godinu dana. Znači ja sam do pre godinu dana išao u školu i zapravo sam najviše napredovao kad sam završio sa školom. Iz kog razloga? Pa iskreno, ja za sebe smatram da sam bio okej džak. Znači blizu odličnog sam bio, nisam bio odličan i završio... To je zove vrlo dobar sam bio. Učio sam telekomunikacije, što automatski znači, mislim da je i to korektan smjer po nekom mom mišljenju, da ja jesam učio tu i tamo, kapiraš, nisam bio najbolji džak, ali bio sam dobar. Što također znači da se nisam maksimalno nikada posvetio YouTube-u. I to je nešto što je meni žao, znači, bukvalno... sad mi je prošla misao. Poenta priče, nisam se toliko odricao koliko to možda izgleda tako, jer sam ja jednom nedeljno snimao. Tako da mogu da vratim vreme, malo je sulu to da kažem, to sam baš sa mojim ocem reklamirao, da mogu da vratim vreme, razgovarali smo, komunicirali, ne bih upisao srednju školu, nego bih, mislim, bio sam maloletan, ne mogu da odlučujem vezano za to, samo bi našao u 8. razredu, pošto sam tad stigao do tih nekih 100.000, samo bi našao u 8. razredu na kraju školovanja menadžera i on bi mi pomagao da snimam, da budem ozbiljan u poslu, jer ne smatram... Da, tad su inače ono menadžeri bili na sve strane, burz, ono za YouTubere. Da ću ja snimati sa 50 godina, sad treba da iskoristim to u ovom trenutku i meni konkretno srednja škola nije donela nešto. Ja pričam u mom slučaju, znači ono, neću da budem ispozvan da kažem srednja škola vam ne treba, nego u mom slučaju ja nisam ništa sa srednjom školom uradio, da ću ja da se bavim u toj struci telekomunikacija, da radim, brate, razumeš, u nekoj firmi i to... Tu je, ako nekada prestanem sa YouTube-om, tu je moj otac koji će me uputiti u biznise kojima se on nekada bavio, sad se bavi, nastavit ću porodičan biznis. Poenta priče je da eto, u tom nekom aspektu bio sam posvećen školi i žalim zbog toga. Znači, faktički misliš da ti je totalno nepotrebna bila srednja škola u životu? Da, meni. Ja, ali to je čudno, jer gledaš, ono, općenito su okrenuti ka fakultetima, ono, znaš, tu je kao preokrenica, ne želiš... Da, u četu kaš da kasnaješ. Nastavit ćeš neki porodični biznis ili ćeš pokrenuti svoj privatni. Mislim da možda srednja škola samim time onda ispade, kao znaš, obavezna je u tom smislu, ali opet je odluka sama na tebi. Pa znaš kako, brate, ja poštujem fakultet i imam puno drugara koji su fakultetski obrazovani i koji idu na fakultet.
Ali, opet ti kažem, meni lično to nije igralo neku ulogu, jer ja nisam iz fazona da ću se zaposliti u tom nekom pravcu gdje sam išao telekomunikacija i toga. Tako da, da. Ajmo se tako malo scene koja je bila prije i koja je sada. Mislim da je neuporediva totalno. Ja ne znam danas kako usporediti totalno YouTube scenu, jer sve više i više izumire. Ono. Znaš, ostalo je par YouTubera koji stvarno plasiraju kvalitetan sadržaj, koji jednostavno daju publici ono što je potrebno. Ta YouTube scena... Istina. YouTube kao kroz vide, retko koga imamo da plasira onako koji kaže dobre vide. Baka kači dobre vide, Goldenito ima dobre vide za komentarisanje, ono malo da se naš ono sprdamo i tako dalje. I kako se ove muđe ima decembra vlogmas i onda nestane kroz čitav godinu, nikoga ne gleda. I šta imaš dalje od videa, Buraz? Ništa više. Legit, ono niko ništa ne izbacuje. Ja ono što izbacujem, izbacujem key drop, brate, nekad ono izbacim neki kao gameplay, nešto, nekad neki dobar vlog, okej. Znaš, ali to nije redovno izbacivanje. Huge stuff kače ono hranu, to je to, okej, interesantno da se pogleda. I ostalo, nema, brate, više ništa. Legit, nema šta da se gleda. Tako da YouTube scena kao YouTube kroz video scena je ono, meh. Ali stream scena je isto onako malo rip, zato što trenutno nema ni jednu igricu, ni jednu stvar koja je u hajpu da ti možda sediš da streamuješ dugo. I onda, znaš, ne može da bude toliko interesantno, a da radiš live-ove kao što si irala live-ove ili da dovodiš uvek tako neke kao što Čoda dovede ono OnlyFans ribu ili ne znam Devita ili tako nekog. To ti opet jedan stream u koji možda uradiš eto jednom mesečno ili jednom nedeljno čak maks ako se malo podsimaš. Što opet nije niš spec, razumeš? Šta čini to dobrim streamom što dovedeš kao neku poznatu osobu, brate, u svoj live, razumeš? Bude jedino i to malo interesantno zašto rad naprijete kao neki podcast i to je to. Ali, kako se zove, realno gledano na naš streaming je on. Sveo se na ponavljanje, brate, jedno ti istih stvari, brate, ono, uzmeš, igraš LOL, igraš Counter, igraš GTA, upališ kocku, sponzorski odrediš. I to je to, ali opet ljudi dalje vole to da gledaju, brate, i dalje ono chillamo zajedno, zezamo se i svi zajedno čekamo da izađe to nešto novo, znaš. Tako da, što se tiče i YouTube i streaming scene, realno sve je otišlo u kurac. Mislim, nije skroz, ali ono, realno dosta je lošije nego što je bilo pre par godina. Koja danas postoji... je neuporediva s ovom od prije. Prije smo imali čak i festivali, imali smo Balkan Tube Fest, imali smo dosta festivala koji su održavali po, ono, faktički u svakom gradu zemlje na Balkanu i regionu. Kojeg se ti najviše sjećaš, koji ti je ono ostao najupečatljiviji? A znate šta je sa tim festivalima, Buraz? Znači, i zašto više većina YouTubera, kao sad samo TikTokeri idu, ali zašto YouTuberi ne idu? Zato što su YouTuberi, Buraz, skontali da mogu lepo da zarade, brati, da te stvari koje radimo na festivalu treba da naplatimo. To samo naše prisustvo na nekom festivalu, Buraz, znaš, na nekom štandu njima donosi, brate, ono oko ka njihovom štandu i kako se zove i ka samom festivalu i ljude. Tako da, znaš, a svi ti festivali se malo ištekaju, brati, neće da iskeširaju, Buraz, i onda zato niko ni ne dolazi. I dolaze TikTokeri koji ono nemaju para. Upečatljivi od svih njih. Bili su, što se tiče YouTube festivala... Pa čak ni ovi TikTokeri što imaju puno giftova i tako dalje ne dođu, zato što ono, voli kurac. Pa, postoje festival u Zaječaru, to su ono bili tu, tipa Niš, Beograd i Novi Sad YouTubere, znači mali krug nas. Znaš, ono, Balkan Tube Fest je bio glavni festival, tu su dolazili Hrvatska, razumeš, dolazili su čak iz Makedonije, dolazili su iz cijele bivše Jugoslavije YouTuberi i... To je bio ozbiljno. Da postoje neki YouTuber iz Makedonije, Buraz. Da su ono poznati. Ja samo znam Makedonca. Nijednog YouTubera ne znam. Iz Makedonije. Legit. Osim Makedonca. A znate nekog hrvatskog streamera da nije Nugato? Nugato, brate, što se streaminga tiče kao u Hrvatskoj, ja mislim da lik nema konkurenciju nikakvu. Mislim, kao u smislu, nema ih toliko, brate. Ko ono streamuje, Buraz, u Hrvatskoj?
Česa nije, Česa je Bosna. Car nije Srbija. Nedim je Bosna. I ti onda kad skontaš, Nugato legit ono, vrate... E, gala sam dal, da. Ali on ne strema, on njega sad ne mogu ni da računova, ne prestremo. Ali eto, imamo galu sandalu i nugata. I to je to. Drugo niko ne zna. Adri Lazy, kad su Adri Lazy upalili live, puraz? Sti lud. Pričamo o streamerima, ne YouTube. Streaming. Festival i logično da mi je to kao najviše bio upečatljiv. Maminjo, jel Maminjo streamuje? Pa ni on ne streamuje, buraz. Nema, ne, znaš ono, gledaš streamere, jebi ga, Maminjo je streamao nešto kratko i presto, buraz, razumeš, nema ga. Ove gale isto, buraz, nema ga. Od, kao da kažeš, aktivnih streamera, buraz, Hrvatska, samo Nugato i to je to. Hala, hvala na subscribe. Festival kad... Leon, jel Leon, Invictus Leon, on je iz Hrvatske. Tu nisam znao, jebot. Vratim vreme, ali po mom mišljenju to je sve bilo... Što najgore i Nugato sad slabo streamuje, ali opet kad pogledaš ovako kao... Mislim, ovi ljudi koje sam nabrao nikada mi ne bi pali na pamet, ono kao postim pitanje, jebote, daj neke hrvatske streamere, buraz. Samo Nugato i dalje ovi ostali druže, ne znam. A pogledaš u Srbiji... Ko sve ovdje streamuje, buraz? Ajde, evo, krenut ću od Šarke, Delić, Čoda, ja, Baka, Simi, Goldenito, Double Aim, Danny, Shaina, to je 10. Tešić, ma da ne znam da on streamuje, on valjda kače samo klipove. Njegov stream je nije iskočio, njegov troba nisam vidio, buraz. Ali očekujem, vjerojatno svim čim dosta se spomenuo. 11. Janko nekad upali, Serbian, brato, ono kad ima. Ma dobro, opet Janka i Serbiana ne znam, mogu da računam. Ali eto, 11 sam već ono nabroju koji da kažeš. Aktivno streamuje. Bilo, i Bosna ima da isto dosta streamera. A nije mnogo više iskreno. Znači, youtuberi su bili više iskreni, brate, jer tu niko nije bio plaćen. Znaš, sad youtuberi su iz fazona, ja sam biznismen, ja ću da naplatim, kako se zove, da dođem na festival, zašto ćete vi da prodajete karte, vi ćete na meni da zarađujete. Bibi! To sam zaboravio. Ja hoću procenat od toga. Ali to je trenutno tako, a u prošlosti je to bilo iskreno, okupilo se nas 60, imali smo vlogove, novac nije bio toliko velika stvar, danas je youtuberima novac, njima je dolar ovako u očima, razumeš, mislim to vidiš i sam, razumeš, tako da novac je dobra stvar, ali poenta je priča da youtuberi, prvo što nas više ni nema toliko, a nisu više ni toliko iskreni, znači novac im je u očima, novac je glavna stvar, razumeš, sve je bio... Jeste. Jest, iskreno. Evo, brate, ja zadnjih godinu i po dve sam mnogo više fokusiraniji na novac nego na sadržaj koji plasiram. Visokara. Jer jebi ga, brate, ja isto, šta, imam 26, sad ću 27 godina, buraz, neću ceo život, buraz, da radim, da snimam klipove i tako dalje. Hoću da se osiguram finansijski koliko mogu. I kako se zove, i onda kada to uradim, kada ne budem više imao mogućnost za tim, onda ću, brate, ponovo da se fokusiram na sadržaje, ali bar znam da sam onako osigurao sebe i svoju porodicu, svoju majku i svoju buduću porodicu, buraz. Ono da ne moram da razmišljam, razumeš, šta ću da radim, gde ću da radim, i tako dalje, i tako dalje. I onda ću moći da uzmem da snimam, da se zajebavam i da radim šta god. Radili za novac, isto ti je to. Misliš da je glavno sredstvo? Ali to je neko moje razmišljenje, imaš i one koji znaš kako razmišljaju, kao aha, ovaj mjesec ću da zaradim 3000 evra, okej. Okay. Radit ću, zaradit ću 3000 evra, napravit ću pauzu jedno 4 mjeseca, znaš ono, da trošim te pare,
ili 3 mjeseca, koliko god, malo se zajebavam, izlazim, putujem, ovo ono, pa kad nestane opet para, opet ću da se vratim, buraz da streamujem, opet skupim pare, i kako se zove, i onda opet nestanem i tako u krug, razumeš. Imaš i kako se zove i takva razmišljanja, što isto okej, okay, jebi ga, ljudi ono, imaju neke druge ciljeve, razumeš, njima ono u glavi, brate, okej, okay, hoću da uživam u životu, buraz, zaradim tu lovicu, odem, zajebavam se, uživam, brate, proživim neke stvari i tako u krug, brate. Ali jebi ga, a imaš i one koji su u fazonu, aha, ajde snijem za content i za cloud. Pucamo dinar, dilam denkovima damage. Bam, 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 dinar. Odesplava je i za nas malo ne rade, ne i ce. Odesplava je i za nas malo ne rade. Jel se pomerio timer, chat? Jel se pomerio timer, samo da vidim da li radi. Ovo nije mrdnulo, znaš? Gas. Gas! A što nije mrdno? Aj sad probaj, Bibi. Znaš ka, stani. Čekaj. Sad ću ja da ponovim tu donaciju. Vidim da li će onda da se pomeri. Sad bi trebalo, jebeno ga. Save-ovo sam ga. Ovako bacim dinar, pucamo dinar, dilam denkovima damage. Bam, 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 dinar. Odesplava je i za nas malo ne rade, ne i ce. Jel se pomerilo sad? Ovako bacim dinar, pucamo dinar, dilam denkovima damage. Ne radi! Bam, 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 dinar. Odesplava je i za nas malo ne rade, ne i ce. A što ne radi? Što ne radi kad sam sve povezao i namestio? Per 1, 90 sekundi. Super chat. Trebalo bi da radi, buraz. Stani da testiram. Ovako bacim dinar. Ne radi. Pucamo dinar, dilam denkovima damage. Bam, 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 dinar. This is a test donation for Euro 55.00. Čekaj. Sad će brate da ga opravi. E, sad ako ne radi, brate, onda je nešto ubagovano. Hapapadagadaga. 59, 29, čekaj, zapamtite. Koliko je bilo? 59? Kako me skamujete, jebam vas usta. Stani. Okej. Okay. Ovako bacim dinar. A zašto neće da ga očita? Pucamo dinar, dilam denkovima damage. Bam, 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 dinar. This is a test donation for Euro 72.00. Baguje mi skripta, buraz. Čekaj, my apps, API token. Refresh. Čekaj, evo, refreshovo sam API key. Taj neki ključ što mora da naša, on tu nešto. Streamlabs connect, paste, continue. Connected, save.
Streamlabs connected. Ok. Sad idem na alert box. Kopiram ovo. Copy. Ubacim ovde. Šta je ovo, druže? Nije ga dobro kopirao. Ok, idemo ispočet. Jeste. Aj sad! Aj sad! Sad ako ne radi. Test. Ako bacim dinar. Pucam u dinar, dilam tankovima damage. Bam, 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 dinar. This is a test donation for euro 47.00. Ne razumem. Ok, povećat ću manuelno. Manuelno ću povećati za 20 minuta. 59, aj 60 neka bude. Ajmo priču mater. Povećat ću sam manuelno na 60. Hvala ti puno, Bibi, brate, ali ne znam što ovo sad tu. A prethodne, pa to je i prethodne. A ovo su bre alertovi, bešte bre. To je test. To je test bio. Test ono, kao i pokriće danas. Da sav konti... A svako će se prebaciti ponovno, onaj tamo komp i onda će tamo valjda raditi. Koji se plasira je u smislu ono, unovča, znaš, kao, nema više uopće potrebu imati neku komunikaciju s publikom, nekako posvjetiti se njoj, nego ajde ovo što plasiram, plasiram, podržat će me ljudi, ali bitno je da, znaš, meni novac ide u džep. Meni je jako krivo što je to tako, ali to je činjenica. Pa reci mi sad nekog youtubera koji... Rijetko, razumeš, rijetko dana, baš smo spominjali neki dan na ovom jednom eventu, jako malo youtubera danas imaš i streamera koji, na primjer, kladioncu ne promoviraju. Da, naš, da. No par, mogu se na prste jedne ruke izbrojati. E to znaš zašto? Zašto ih nijedna kladionica neće, Buraz? Eto zašto? Da ih hoće neka kladionica, znaš kako bi snimali, Buraz? Ne bi verovao. Promovira danas kladionicu i nije se prodalo zakon sadržaja, znaš. Da, pa dobro, mislim ja lično sam radio sa kladionicom, znaš, ali ja sam prvo kad sam dobio... Ili da im ponude neku dobru lovu. Jo, ponude je bio iz fazona, neću da reklamiram. Pucam u dinar, dilam tankovima damage. Bam, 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 dinar. Nisam. Jesi vidio stoji iza Sorazer Flexus auto? Iskruo nisam. Pogledat ću posle. Hvala ti puno, brate moj. I onda kad sam video da su bukvalno svi prihvatili ponude, prihvatio sam ja, jer ono, kako to da ti objasnim, prosto nisam se izdvajao od drugih youtubera jer su ljudi to prihvatili, znači to je jako tužno, ja ne kažem da je to dobro, to je jako tužno. Pa jel to, ali... onda, jel to onda znači u jednom periodu, znaš kao, nisam želio da je prihvatim, ali bila je dobra, dovoljno dobra ponuda i kao, znaš, u fazonu prodao sam se kladionci, dao sam jedan dio sebe. Svi youtuberi su se prodali. Pa ne, ali da. Gledaš sebe kao pojedinca. Tako je. I svi youtuberi su se i prodali kladionicama iz razloga jer nemaju druge neke izlive prihoda, a imaju trenutni hype. To je pogotovo, znaš, dobro, u posljednjih godinu dana su krenule te kladionice i to. Ali ranije, brate, bilo je više publike, razumeš? Objavi neki jači youtuber video, 500.000 za dan, 600.000 za dan, razumeš? Sad je rijetko, treba da se napravi ozbiljan banger, a za brutalne klipove ti treba puno novca. Kako možemo da ispratimo tempo u 2023. kao youtuber, a da ne uložimo u klipove? A kako ja da uložim u klip više nego što zaradim? E, u tome je problem. Znači, prosto za, jer više se ne gleda, brate, stvar je u tome što niko od youtubera tad nije gledao na novac, jer su oni snimili pitanje i odgovore. Pa koliko onda on zaradi jebote ako je čovjek napunio ono bazan sa 10 limuna? Koliko onda, znači onda je... Uče za taj video ti je 100 dinara, potrošit ćeš 100 dinara, tačnije 1 euro, na struju jer ćeš izeditovati, razumeš? Dajem ti primjer. I... Kaj je rekao da je primjer, imate 14 osoba se u njemu ono pojavilo i prikazalo, šalim se. Da. Bojan Simonović. I šta se dešava, tad je prolazio neki kontent što
znaš, možeš da snimiš vlog, možeš... Danas moraš previše da uložiš i previše da se istimaš. Pa evo, uđi sad i na moj kanal koliko više ja moram da uložim u jedan video i novca i vremena da bi to bilo gledano. Ljude, boli ovo, ko će da snimi sad pitanja i odgovore? Znači, stvari u tome što je, kao prvo, publika previše prešla na TikTok. Nema veze, ja sam se uklopio. Ima donekle istine tu sa tim ulaganjem i tako dalje, ali realno ne mora ni toliko da znači, brat. Kapiram da možeš ono da snimiš ok video da ne uložiš puno. Ono što može da ti bude kao ulaganje, kamerman, editor, thumbnail. Ti opet može, i taj video buraz ne treba da bude nešto wow sad ti da ne znam koje pare da daješ na to. Ali kako se zove, ali kapiram da postoje i ti neki video. Naprimjer ono kad je vodio Vavanu, brate, na onaj Splavić 9. On je morao to vjerojatno da plati, mada čist, mislim, ne vjerujem da je i to platio, možda je preko reklame zato što ih je reklamirao, tako da opet možeš i preko reklame buraz da rešiš neke stvari, ali ulaganje, ako gledaš ulaganje, jebi ga, editor, thumbnail i kako se zove i kameraman, to je to, mada mislim da on sam edituje videe. O tome, ja snimam sad i TikTok i YouTube, pa kao teaser što se kaže, na TikToku objavim isečak. I teško je, znači mnogo je teško opstati na YouTube-u, to vidiš i sam, ali moguće je. Moguće je i zbog toga, eto, to je... Ako znaš 3 lubenice za video i zaradiš 10, koliki je profit u tom videu? Otprilike moje obrazloženje zašto su kladionice tu prisutne, znači... Ti si baš iskusan u videoklipovima, što najče jesam, brate. Znaš koliko imam videoklipova na kanalu zapravo? Brate, mislim da imam više live-ova nego klipova, ali imam jako puno videa, brate. Ajde, ovo su sad naš neki. Wow, ali gledaš ono staro, kada sam, pre nego što sam radio i ove sponzorske, kad sam kačio klipove, buraz, ja baš imam puno videa. Ovo su sve videi, buraz moj. Evo da sam čak snimio dobre videa, dobio sam poklon od trova. Dobro, ovi Among Us-ovi, pogodi pesmu, Fortnite, ovdje je vlog. Ovo su neki kratki klipići, Vlogmas, unboxing, ne znam šta je ovdje, ovdje neke guhinja, ocjenjivanje setupa, Among Us, opet neki vlog, opet vlog, gaming reakcija, vlogovi, vlog, video, šta je, Q&A, vlogovi, brate, automobili. Šta još imam, brate? Opet vlog, GTA, Counter, horori, Fortnite. Baš imam brda videa, brate, evo, iz Amerike, evo, isto iz New Yorka, vlogovi. Imam baš pun kurcu. Čekaj, šta kaže Social Blade? Social Blade, YouTube. Guh. Ovo nisam ja. Guh Sajan. Ovo sam ja. 1765 uploada. Buraz moj, sti lud. 72 miliona pregleda, jel moguće to? Možda smo tamo krenuli da grmimo i dobijem strajku, pičku mater. Ja lično, razumiješ, od kladionice uzmem novac i uložem u klipove. To je ono glavno što ljudi gledaju i podržavaju. Znači, ti nećeš na live... Ali to nisam vidjeti, tu su ti live-ovi, ali opet, sigurno im jedno... Pa brat, bratu... 300-400 videa. Nikada imati 400-500 hiljada gledalca, ali imat ćeš na dobrom vlogu 500 hiljada. Možda i jače. Ajmo se vratiti na festivale i sami događaje koji su se u tom periodu nekog... Znaš koji video pogledati, vi koji mislite da nemam vide? 5 godina sa Guhom. Ovo je video. U ovih 18 minuta 47 sekundi ima pun kurac stvari. Mugres 2015. 2016. pa sve nadalje tamo... Ja sam editor. Prije što je krenula sama korona, odvijali. Daj mi, reci, Balkan Tube Fest kao sami festival koji je okupljao sve moguće regionalne youtubere i ono, ljude koji su se nalazili u tom influencerskom svijetu. Kad usporediš danas svoje kolege koji su na YouTube sceni ili su slučajno možda prešli na TikTok, koliko se razlikuju, znaš, je li tu
uradila sujeta svoje novac ili pak ono, znaš, odrasli smo pa kao... Ali čekaj, u kom smislu, kako se razlikuju, šta, iste te osobe, odranije i sad? Najbolji primjer možda sebi da uzmeš u fazonu bake prasta s kojim si bio ono, u drami, razumiješ? Dobro. Jer pretpostavljam da ga ne gledaš istim očima prije i poslije. No, mislim, ja sam to već rekao i to je Nuni kolega rekao da on je stariji i on to vidi. Ja ako kažem, ljudi će reći, a sereš, baku... No, mislim, ja sam to već rekao. Primjer možda sebi da uzmeš u fazonu bake prasta s kojim si bio ono, u drami, razumiješ? Dobro. Jer pretpostavljam da ga ne gledaš istim očima prije i poslije. No, mislim, ja sam to već rekao i to je Nuni kolega rekao da on je stariji i on to vidi. Ja ako kažem, ljudi će reći, a sereš. Bako su promenile pare i to je to, pojelo ga je to, mislim. I mislim, nisam došao u podcast nekog da prozivam, ali to je činjenica, vidi se, znaš. Jer, ne znam, ono, dajem ti primjer, znači, zbog čega je iznajmio stan na Beogradu na vodi, razumeš? Da se pokaže da je to kao novi nivo. Zašto nije kupio stan od 80.000 evra i živi u tom stanu? Pa zašto bi? Ako ima mogućnost za nečim boljim. Mislim, baka je oduvek radio je flex i kad je imao manje para nego sad što ima, i pre je flexovo, realno. Sad kad ima još više para, možeš više da flexuje, buraz. On to radi od početka, buraz. Jebi ga, možemo se, buraz, i to je to. Ili i čeka, vrate, da mu uleti neka nekretnina koja će njemu da bude, kako se zove, odgovarajući, koja će njemu da odgovara i koji će da kupi, i to je to. Zato on to radi, razumeš? Zato je otišao Beograd na vodi i pa će da ode dalje negde drugde dok ne kupi neku kuću, brate, nešto ko što se njemu stvarno sviđa, razumeš? Zašto nije kupio stan od 80.000 evra i živi u tom stanu? A šta ako je jer to je bolja investicija, koncepta? Jer to je bolja investicija. Ali slažem se s ovim, ovo jeste bolja investicija, to jeste. Ti možeš kasnije da izdeješ taj stan, nešto da... Naravno, taj stan tebi ostane, brate, kao bolje nego da plaćaš kiriju ili šta znam, ali jebi ga. Razumeš? A šta ako je to njegov, ko što je u 90% slučajeva, njegov način kontenta je flex, razumiješ? Dobro. Pa šta će drugo čovjeku rad nego uzeti sebi? Nije njegov bio način, znači njegov kontent nije pa bio stoji, kontent flex, jel tako? On je reagovao na pesmu Demla Raš pre 5 godina i pesmu se zove Baci kišu para, ko je gledao, seća se, i njegova rečenica je bila kao šta ti promovišeš pare, kakve su to vrednosti, a sada, razumiješ, sve ti je jasno. Ja kad kažem da se promenio, ne kažem ništa što nije istina. Jel u kojem segmentu onda misliš da ova drama koja je nastala s njegove strane, ono, kad su ušli u međusobni sukob, da su njegovi komentari u tom trenutku bili suvišni? Ono, kao. Jer baš je, kad sam ispratio sve i kolektivno, ono, gledao iz treće perspektive, ne kao gledate svega toga, nego iz treće perspektive, kao da vas ne poznajem bojicu, u jednom trenutku toliko klinački izgledao, znaš, kao čovjek vamo ono koji je ulazi u 30. I ti koji se svađaš vamo koji ulaziš u 20. je bilo ono kao stan šta ovi ljudi rade. Pa znaš kako, brate, to jeste istina, znači skoro 10 godina je stariji od mene i konstantno pokušava nešto, znaš, da me ponizi, ali ja sam ti rekao, mene to toliko ne dotiče i generalno dečko ne kradi svoj, znaš, neću mnogo sad u podcastu o njemu da pričam, ono, odgovorit ću ti na pitanje, ali sad svaka rečenica nešto još gore. A ne, samo trebaš da se ne ukopaš, razumiješ? Da. Samo nemoj da se ukopaš, a ostalo može se ukopati. Neću ništa da se ukopam, ne znam šta bi ti isprokomentarisao, brate. Njega ostavi kao zatvorenu temu koju si zaključio na live stream. Možeš još nešto da mi pitaš, ali kao... Ali kao nemoj, bolje izbjegavaj temu kao s bakom prastom zato što... Ne, nego kontaš ja sam 9 godina na sceni. Jel tebe strah njega? Ajmo u tom fazonujući. Jel tebe kao osobe strah šta baka prasta može reći na live streamu, a da bi to utjecalo na moju karijeru, da bi utjecalo na mene kao osobu i kao općenito content kreatora? Pa kako može da me bude strah? Znači on je lagao moj porodici i Delić je potvrdio da je to laž. Pa je video se vjerovatno. No. Razumeš? Šta? Lago je. I šta? Da se može reći na live streamu, a da bi to utjecalo na moju karijeru, da bi utjecalo na mene kao osobu i kao općenito content kreatora. Pa kako može da me bude strah? Znači on je lagao moj dinar. Ucamo dinar, dilam denkovima demić. Bam, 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 dinar. A ustaje sa patikama od voditelja. Jesi malo kod da je čarape obukanoj. A za sestru ono što je rekao, a? A. Pa je video sigurno. A kad je Delić potvrdio da je to lažo? No. Razumeš, lagao je.
I za oko čega mene konkretno ima da bude strah, znaš? Evo ti mi da te ne bi udario možda na sami kredibilitet tebe kao influencera koji plasira sadržaj na društvenim mrežama. Da udara na kredibilitet. Pa ne, pa gledajući s te strane, razumiješ, on ima... Rekao je na live. A koliko? Pola miliona više subscribera. Znači, sam... znači ja ne znam isto priču, ono full, tako da neće ne znam šta. Time ima i veću publiku. Nema pola miliona mnogo više, baka ima milion i po više od mene. Eto. To si mislio. Da, da. Pa gledaj, brate, ja smatram da svako ima svoju publiku. Imamo mi... Sajane? Gde si, Sajane? Gde si, Sajane? Ma joj, živote! Ma gde si, živote? Ma... Miriš ljako. Ma miriš ljako. Ma stajan. Ma stajan. Čekaj da ti... Da će si javiš. Gde si? Da. Vidjka. Dećeš. Što miriše lepo on. Skupila? Kupila, bože, jesi ga kupala? Ne, pa ne, njegove maramice. Maramice? Pa dobro, šta si se razdrago? Ne, ne znam, znači ja krenuo... Ovo je razdrago, nije ono dobro. Vidio, kako je razdrago? Mali, veseli, razdragani cigani. Njemu ništa nije važno u životu. Ti mam, pičku, kako si sladok, ti matar, da ti ono sadović. Zdović kira, slatkog. Dobar, baš pičko, mater, kako si sljolik i dobar, tako? Jedan slatko, pičko, jedna mala slatka, da ti jebe mater slatko, da ti jebe mater slatko. Eto, tako sve. Pičko, jedna materina, jedna pička materina, da ti pička materina slatka. Dobio si komplimente, sam ne smijem da ideš. Ujo! Aha, osti ovo meso. Pa se oblizuje, vidi ga. Blento, blentevi. Što znači da, siromašan je frizer, nisam danas sam trebao da odem da kupim sokove. Vidi. Kako je sladak, sedim u krilo, vidi. A gleda tamo, sve čeka šta će majka da donese. Čuje da se nešto tamo dešava. Nema ništa. Nema ništa. Tako prve stvari. Slušaj, ti. Zube ću polomiti. Hvala, majka. Šta je ovo? Čuretina sa sirom. Šiš. Pa malo da ne bude pica samo. Ucamo dinar, dilam, denkovima damage. Bam, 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 bam. Produži si posle, ne gri. Alo, Saba, ne kradeš. Na 7 minute produžuj vreme i... 4 sata puta 90... Ah, mi ti 3 minuta. 3 minuta. To je 59.47. 59.47. Da ljudi koji mene prate, znači to su i klinci i stariji, svi mi ja imamo baš mešovitu publiku, znaš, gledaju i klinci i stariji jer snimamo sa autima za jebancije. Kad mene priđe neko na ulici kao super klipovi, kao pusti šta pričaju ovo, ono, meni je to bitno. Ja ne smatram da je, i također imam sponzore, znači, on je recimo taj koji nema sponzore. Ucamo dinar, dilam, denkovima damage. Bam, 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 dinar. Jel okej, danas komp, brate? Nije još, ali bit će, brate, rešit će se. Hvala ti puno da igre, doći posle. Baš zbog tim sponzore, znači... A šta će, šta ti znače ti... Mislim, znače sponzori, to sve stoji, znače. On je recimo taj koji nema sponzore trenutno. Baš zbog tih nekih drama i to što ti kažeš kredibilitet. Ja smatram, dok to nisam izgubio,
dok meni prilaze ljudi na ulici, pričaju pozitivno i prosto dok su tu sponzori, koje neću ono da pominjem sad, mislim, nebitna stvar skroz. A neko zna jednog Goldenitovog sponzora? Iz klipu. Mole? Ja znam neko jednog Goldenitovog sponzora, kaže Simi. Ja. A ne, ali bez zebancije. Ima Meridian Bet, ono, to znam. Uf, isreklamira. Ima tu kladionicu, ali osim njih, ja ne mogu se setim, brate, da je radio sa nekim, ono. Ligu možda. Forex. Druže, bolje kladionicu da reklamira nego to. To ti kažem, znaš, a opet... Lepo je da imaš tako nekog sponzora, to sve stoji, ali... Zašto imaš sponzore? Da bih dobio pare od njih, jel' tako? To je poenta sponzora. Treba pomoć... Prosto to su neki... A šta će Baki sad pored ovoga što ima sponzor? A? Treba pomoć u ovoj daski. Ne treba, majka, hvala. Čekaj da ti platim reket. Meni? Da. Moja mjesečna plata, došla na red. Hvala. Ne. Samo igasi svetlo, majka. I ovo kupatilo? To kupatilo, pa i ne mora. Kako ga? Ma, neka me. Ne, a glupo je, ružno je. Ne, ružno. Baci mi svetlo ovdje, ma neka me u mraku. Neka, volim ja mrak. Volim noć, volim mrak, ja sam patimanijak. Volim noć! A otvorena vrata u pičku, pa zatvori. Nešto, neko... Nemoj ništa, vrata. Samo zatvori, hajde. Jako si mračan. Otvori vrata, čovječe, budem komšija. Hajde, čao. Budem komšija, pola sedma. Neki delovi biznisa u kojima vidiš da radiš ispravnu stvar, jel' tako? Pa... Evo, ja sam imao sponzora Guaranu. Imao sam sponzora Smoky. Imao sam sponzora... Metropolitan, Polidor, odnosno Panini, za sličice, Samsung. I sve te sponzore, sa Goranom sam radio godinu dana, sve te sponzore da spojim. Znači ovako, sve to što sam radio godinu dana s ovima, pa par mjeseci s ovima, s onima, sve ovako da spojim. Zadnje 2-3 godine. Ne sad ovako nazad, nego pre nego što sam krenuo sa Keydropom, recimo. Sve to da spojim, nije ni pola jednog mjeseca Keydropa. I šta će mi? Šta će mi odati sponzori Buras? I sada mi se jave Buras sa nekom, tako nekom ponudom. Šta? Sad ja za sebe smatram da ja prosto nekada ne uradim nešto dobro. Pričam neke gluposti, to je činjenica. I ljudi nikad nisu vidjeli da ja pričam ozbiljno. Jebi ga, brat. I također još jedna stvar, prosto bilo ko je mene upoznao i s kojim sam se ja družio, da li je neka devojka, da li je neko, vidi da je to potpuno drugačije nego na YouTube-u. Ali recimo, u smislu ponašanja. Uvijek postoji ta nekako realna strana razgraničenja. Ali zato Trovo, dobro, Trovo isto bio goated, ali ni Trovo nije blizu, verujte mi. Među Kristijana Vrtuša i tebe kao Goldenita, odnosno, hvala. To su dvije različite stvari. I odnosno dvije različite osobe koje jednostavno funkcioniraju na različite načine. E to je zašto ljudi rade, brate. Kocku i tako dalje. Ali spomenuo si publiku
publiku. Jel stvarno misliš da danas postoji kao... To duše ne meni svi baš tako, nečija ali... Nečija publika. Ja ga... Ili je to sve izmješana publika između ljudi i ono kao video od sadržaja do sadržaja. E, meni se sviđa video od Bake Prasta, podržat ću njega, sutra je Goldenito izbacio neki drugi video, idem kod njega, prekustra kod Simija. Ili misliš da postoji da imaš svoju kao ono fan base ljudi koji unatoč svemu će gledat tebe i kao neće... Što je najjače, većinska publika gleda i mene, i Simija, i Baku, razumeš? Da, mislim, to je činjenica. Nemamo mi sad raspon 20 miliona ljudi, pa kao je ovi su njegovi. Ali postoji različita publika, iz kog razloga? Pa mi imamo 3-4 edukativna kanala, znaš koji su to već kanali, da ne nabrajam. I to je potpuno drugačija publika. Imamo Dnevnjak, znaš Miloša da. Iz Dnevnjak. On ima potpuno različitu neku publiku. Da, imamo, to brate, podcaste, to je potpuno... Tebra, huge stuff, legit, ona ima svoju publiku neku gdje su, ja mislim, svi 30 plus, punem ti se. Puno različita publika. Ja, mislim, dobro, oni su YouTube kanali, nisu YouTuberi. Da, YouTuberi imaju većinski zajedničku publiku, ali postoji odvojena, ja to smatram, da. Huge stuff, ja mislim da je legit doveo dosta tako tih nekih starijih Na YouTube kao. Srok, znači on je YouTuber, okej, neću sad da govorim Dnevnjak jer oni kao, jesu YouTuber, ali više su kao emisije. Dexrock, potpuno drugačija publika. Jeste kad usporediš, samo što znaš kao u fazonu. Mislim, nisam iz fazona 90% različite publike. A razumeš što hoću da ti kažem? Da, ali... Imaju klinci koji najviše vole Dexrocka, Baku Praseta, mene. Jeste, mene. Da, Dex, publika od Dexrocka. Ti voli neko mene ovdje? Niko mene ne voli. Kad gleda, znaš, isto ono što i gledaju kod Bloodmastera, zakače se Dexrock Bloodmaster i, znaš, to te hoću pitat, na kojoj su raskrsnici ti ljudi? Jesu li zapravo tvoja stvarna publika koja će tebe u bilo kojem momentu drame, problema, bilo čega podržati ili je kao ono, znaš, idemo kod Bake, idemo kod Goldenita, pa gdje nam je bolje u tome trenutku? E, dobro. Gledamo ti iskoristi, skonto sam ja to. Pitanje. Vi meni iskoristavate ovdje. Mislim da je... Veliki deo publike neutralan. U kom smislu? Znači, šta podrazumevam pod time? Brate, evo, ako ćeš iskreno. Ako se sretnu Simija na ulici, slikaće se. Ako sretnu Baku, slikaće se. E, to... E, to je mislim, problem. To ti hoću čitao vrijeme. To jeste. To jeste istina. Došao si... Da, razumeo sam do čega hoćeš da dođeš. Da. Jeste, to je istina. Znači, postoji veliki procenat publike koji je kao iz fozona... Razumeš? Tipa, danas da sretnu mene... Kažu mi nešto loše za Šarketa. Šarketa sutra sretno kažu nešto loše za mene. Postoji veliki deo publike koji je neutralan. Jer kao u nekom trenutku si ti gledao i ovog i onog. I iskreno, YouTube scena nikad nije bila više podeljena nego sad. To vidiš i sam. Znači, nikada se... Formirala se grupica. Bukvalno se formirala grupica. Ali isto tako iz A i iz B grupe, da tako grupišem, gledaju, razumiješ. Da, ono, izmiješan sad. Tako da ima neutralne, ali ima i ove koje mrze. Ali ono, brate, mene konkretno, kad smo u tom nekom, kad pričamo o hejte i svega, mene to, mislim, kao, nebitna stvar skoro. Drama u 21. stoljeću i 2023. godini, ono, kao YouTube-a i Balkana, je li to uopće dopustivo kad gledaš danas? Zašto se to radi? Je li zbog pregleda, je li stvarno zbog toga što se zakačiš na nekim YouTuberem ili totalno neka treća stvar? Postojale su drame koje su fake. Tako je. Na YouTube-u, mislim, znaš i sam. Kod nas je konkretno, opa, mislim, svađane suglasica i to je to, znaš. Hoću da se osvrnem na ovo što je bilo sa cjelokupnom ekipom, osim Bake Prasta, znači samim sa Šarketom. Jer nastala je polemika oko bukvalno tvog auta, znaš. I ti sad kad pričaš to starijoj publici, odnosno ljudima koji te ne prate, i ni njega, ni tebe, reći šta je s djecom, svađaju se oko auta, razumiješ? Je li njegovo, je li nije njegovo, je li ovako ili onako? To jeste bilo malo ono kao, koga boli kurac kao. Bespotrebna polemika i u nekom trenutku ljudi pomisle, e, pa možda ova drama je totalno fake, ono, neorganizirana. Aha, misliš kao da ljudi pa, to pomisle? Zašto ne bi neko pomislio sad strane koji ne gleda i ne prati ni tebe ni njega? Pa dobro, mislim, ja mogu da kažem, drama nije fake, glupost je, glupa je stvar. I sad, opet se tu formiralo što ti kažeš, grupica, razumiješ, jedna i druga. Ali moraš da znaš da je to publika koja... Kao što sam ja, kad sam bio klinac, pre nego što sam saznao YouTube, gledao, brate, televiziju, gledao sam neku emisiju, tako je ovo njima emisija, oni će da komentarišu, da gledaju kao da li je auto moj, da li je rentovan, da li je ne znam šta, poklonjen, šta su sve pričali, razumeš? Tako da, njima je to
prosto neki mediji i oni su žive u to, a starije ljude, mislim šta ti sad odeš na faks, brate, treća godina si faksa, ti brineš o svom životu, ili tako, zašto bi ti gledao sad šta radi svaki dan baka prase ili guldenito ili neko? Ja bih gledao, to je zanimljivo, ljudima je to interesantno, Boras, da gledaju tuđi život i šta drugi rade. Zato vi sad ovdje gledate Sabaton i gledate jebote, gdje ovaj spava, druže? Kako ovaj spava, šta on jede, Boras, u toku dana? A gdje sad ide s autom koje pičke materine? Jel s onom malom u vezi? Šta ti dođe tetka? Jesi bio s ovom, a? Šta je s onom? Znaš, ljude, sve to zanima, Buraz. Prosto, mislim da je... Zato i gledaju YouTube, zato i gledaju reality, zato i gledaju, Buraz, te stvari. To je entertainment, jebi ga. Jedna vrsta entertainment. Najviše ljude što to briga i komentarišu, to su mlađi, jel tako? Srednja škola, osnovna škola. Pa smatraš li da ti je na neki način ova drama koja se dogodila sa samim Šarketom oko automobila i svega? Jel živ PC, jel umro? Toga. I donijela neki cloud, znaš, ono, pozitivan fazon. Jer pretpostavljam, ako ste je nastavili, sigurno ne bi išli u tu smjeru da vam našteti obojici i kanalima i gledanosti i publici. Pa takva ti je drama, znači, neko će izvući deblji kraj. Ja konkretno mislim da meni Šarke nije naneo nikakvu štetu, znaš. Ja sam za 28 dana imao 10 miliona pregleda sad skorije. Znači, ono, u analitiku kad dođeš posljednjih 28 dana, tako da je to brutalna stvar. I mislim, ljudi vide, ja svaki dan vozim auto, ali evo, ako baš toliko vidim da stalo nešto oko auta, znači, da li je auto rentovan? Nije. Da li sam ga kupio? Jesam. Da li sam ga kupio na rate? Jesam. Znači, auto sam otplaćivao od mog druga Forexa. Znači... Otplaćivao ili ga otplaćuješ i dalje? Znači, ja nemam, tako je, ja nemam, nisam imao u kešu. I iskreno mislim da to nije toliko big deal kad youtuberi vozi mnogo skuplja auta. Pa evo, bilo ko koji ima tipa 700.000 milijon subscribera, brate, to nisu toliko skupa vozila da ne može da se priušti. Ne znam šta ljudima, to nije jasno. Znači, istina, ja nisam to kupio u kešu, nikada to nisam rekao. Samo sam ga otplatio i to je to. Sad otplaćuješ isto, jel da? Ja da se ogradim za moj, ja ga otplaćujem i dan danas. I uzao sam ga ono kao deo, kako se zove, deo odmah, a ovo sve ostalo druže ono za 20 godina. Šalim se. Pa ne, normalna je stvar, stvarno uzeti... Sad sam pri kraju. Ne, stvarno normalna je stvar uzeti auto na rat, leasing, te stvari, ali još kad dođeš i priznaš. Znaš, ono, bukvalno lagano sve. Da, kad ti dođeš priznaš, međutim postoje ljudi koji razumiješ što koriste kao marketing, ja nisam, ja sam auto kupio svojim cashom, ja sam ga zaradio. A klasa je bila na leasing i dalje GLC je moj, ali ga otplaćujem na rate na 30 godina. Pravi problem nije, uopće nije problem. Jel Buraz, šta ja sa 300.000 subscribera, Buraz, odakle meni za takav auto, isti lud. Taj auto Buraz 90.000. Odakle meni to? Kraju auto, nego je problem u tome što se djeci pravi lažna slika o njihovim idolima, a djeca su sklona idolopoklonstvu, razumiješ? I sam time kreira se neki lažni lifestyle koji kasnije, ono, djete dođu 15. godinu, 16. E, mama, razumiješ, vidi, Goldenito sa 19-20 vozi ovako auto, ja ne mogu biciklu. A slušaj da ti kažem za taj lifestyle, znači, ja sam konkretno, evo, pre 3 nedelje kupio još jednog Peugeota. Ja vozim taj auto po Novom Sadu, znači, ono, auto je skroman, brat. Jer vidite vi moj lifestyle, ljudi. Vi moj lifestyle gledate sad kroz Sabaton svaki dan. Jer biste volili da živite kao ja. Bi kurac. Buraz moj. Jedem, igram igrice, spavam. Te ide na gas. I to kako jedem, what the fuck. Razumeš, zajebavam se zato što... ja ne želim da... Zapravo to ni ne zvuči toliko loše kad sam malo skontam. To mene povuče da mi bude dolar u očima. To je ono što sam ti rekao za dotičnog youtubera. Znači, prosto ja ne želim i taj lažni lifestyle je nešto loše. Ali, iz kog razloga sam ja to uradio? Pa upravo radi toga što sam ti rekao, za 28 dana
10 miliona pregleda, radi hajpa, jer to je show biznis, brate. Pa svašta loše se radi danas i plasira se ljudima, a oni koji imaju malo mozga shvatit će šta je dobro, a šta je loše za njih, razumeš? Tako da taj auto ti je, brate, show biznis marketing. Meni je čak i dobro uletelo to što je nastala drama oko, pa nikada na YouTube sceni, znaš i sam se, nikada nije toliko pričalo nečijem auto. Koga briga, kao, klip moj novi auto i to je to. Da. Tako da je to meni jako dobro uletelo, ali taj lifestyle što... Realno, on je napravio dobar marketing, iskoristio je to kao fin marketing. Ne samo mi, nego i pevači, nego i ovi, oni namećemo ljudima kao skupo, ono, buržujski, to jeste loše. Mislim, ja ne mogu da kažem, e, pa to je dobro, brate, šta će ti, auto ti je trošak, auto ti je trošak, pa meni će auto, on sad vredi toliko i toliko, on će za dve godine vrediti 4-5 hiljada evra manje. Pa bolje. Što je najjače, zapravo ne znam za tog njegovog, ali za ovog mog znam. Ovaj moj je bukvalno posljednja godina, posljednje godište, koje ima, kako se zove, V630 motor. Ovi sad svi imaju neku kao, i ne znam ja, te neke cilindre, tako se nešto gleda na netu. Ovi sad noviji što izlaze, buraz, imaju bukvalno kao lošije motore, to znam. Bolje, kupi stan na odloženo plaćanje, više će da vredi nekretnine. Tako da... Tako će ga možda još i tražiti kao više, znaš i to. Mislim, to je moj savjet za ljude, znaš. Ali ja konkretno to ne radim jer meni to u poslu znači. Ja ne znam da se ja bavim, recimo nečim drugim, da radim čale, to porodičan biznis, razumeš? Da li bi ja kupio auto, kome da se dokažem? Šta, imam tri prava prijatelja, izlazim, kome ja da se dokažem, pokažem, hajpujem, pravim content. Content je, brate, glavna stvar. Bravo. Zapravo, bravo! Automobila. Content, brate, da ljudi pričaju o tome, jer to je bitno u našem poslu, da ljudi samo pričaju i pričaju o tome. Pričajte! Jer tako ja pravim te preglede. Jeste, i ako su u jednom trenutku, no kao znaš, zlatna folija na njemu, vamo, tamo kao vidi seljaka vozi zlatna. Tako ali povezano je, razumiješ, povezano s tvojim kanalom, s tvojim imenom i da. Marketing je na tome odrađen jako dobro. Fakt či isplatiš ga s marketingom koji si uradio preko njega. Da. Tako. A youtuberi... Dobro, ne može ceo auto da se isplati od toga, ali eksponencijalno sam u svakom smislu i novčanom i svakako sam porastao. Brate, novčano mu se realno teško vraća, jer ono, sponsor mu buraz, šta mu je sponsor, ne znam ja, nema sponsor. Ali... Kroz ono zašto ono snima, odnosno za popularnost i tako dalje, to mu se isplatilo, realno. Da, mogu ti reći, u fazonu znam 5 ljudi koji tebe ne znaju kao osobu jer su stariji, ali znaju, na primjer, te zbog auta. Tako. E, kao, jel to onaj mali što vozi zlatno auto, razumiješ? Znaš što je zanimljivo? Znaš ko je Keljanović? Da. Kako niko nikada, kada je Keljanović vozio Porsche Panameru, zlatno, niko ništa nije smio da mu kaže. Čutimo, ja ne... a? Čutimo? Čutimo! Kako je taj dečko? On je možda jak u državi nešto. A viš kako, viš šta je zanimljivo, njemu niko ništa nije smeo da kaže. A za Goldenita kao klinac, brate, nepunih 20 godina u tom trenutku, kad je došao auto kod mene, razumeš, odmah su krenuli nešto da pričaju, tako da. Mm-hmm. Ima to sve svoje. Kako njemu... Zapitajte se malo, ajde. Sad, evo, dajem vam minut. Malo se samo zapitajte. Mu nisu rekli da je seljački, šta, kao, bolje stoji na Porsche Panameri nego na C43. Dobivo je Kea, dosta tih i komentara, samo što nisu otišli i ispovali javnost ko što stoji. Tako je. Činjenica. Tako je, da. To 100% je. I Kea nije toliko aktivan, brate, onako u javnosti, da bi moglo to toliko da se primeti, razumiješ? Kao što se primeti kod Goldenita, druže, koje ona izbaci video, buras, onda u taj video izbaci 7 TikTokova, brate, i znaš, jebi ga ljudi, onda krenu da komentarišu i eto ti. Ono, znam kad je... I onda se tu najviše primeti taj hejt. Bilo slučaj da je slupo on tu auto. Jeste. Na kraju. Stvari u tome ko vozi, razumeš? Da. I Keljo je bolao kurac, brate. Goldenito se malčice tu upalio i krenuo da odgovara, razumeš, na to. I kako se zove i... Zato su dodatno ljudi i nastavili. Ti svakome sve da kažeš. A kao Goldenito, klinac, pa kao aj rećemo. Baš me briga. Spomenuo si ulaganje u klipove, putovanja da. Koja i ti i onaj Simi u dosta klipovano, da. Znaš, uložite, odete na neko putovanje, odradite dobar klip koji vam se kasnije isplati. Šta ti od tih putovanja svih koje si dosta snimao za YouTube najdraže? Kako dobro pitanje, možda sam čak srećen, čekaj, da skontam. U Španiji je bilo jako dobro. Ali u Španija, smo gledali to, mislim da smo pratili to. Ali ja se nećem Goldenita u Španiji.
Jeste bre, preživljavali ono na plaži, jel to bilo? Nije skupo, znači mi smo možda jedini likovi koji smo samo kupili avionske karte. Sad se ono, vraćam sećanja, presrećan sam koliko je dobro bilo. Ovo je zaplakat. Da, zaplakat ću. Bukvalno, nas dvojica smo, brate, znači on je snimao za njegov kanal, kako mi idemo u Španiju bez smeštaja, bez ičega. I kao da ne kupujemo ni hranu, kao ono, kao bez para. I brate, prvu noć tamo na glavnoj plaži u Barceloni, brate, ležali, spali, brutalno, ono tamo devojke prolaze nešto, pa prilazimo, snijemo. Nas dvojica smo ti jedini youtuberi koji snimaju iPhone-om. To možda niko nije skonto koji je razlog. Pa ti sad ako uđeš u tržni centar sa ovolikom kamerom, smarat će te security. Ako uzmeš iPhone, snimaš, brate, svi će misliti da je to nešto neozbiljno. A zapravo to su kanali od 700.000 i milion subscribera. Tako da, eto, to ti je još jedna stvar. Onda, brate, u Barceloni nismo mogli da nađemo smeštaj, sve puno, špic sezone, brate. Pa nosim, on nosi neke tri kese, ja nosim, brate, torbu. Ovo zapravo ima smisla što je rekao, evo te zapravo, malo kad skontaš. Idemo sad, tu smo završili njegov klip, kao ljudi, uspeli smo, završili smo, eto, kao prenoćili smo bez hrane, bez smeštaja. I ništa, dolazi jutro, mi nismo spali cijelu noć, brate, stigli u Španiju. Haos, da ne pripričavam sad sve, ali jedva smo našli smeštaj, ono u glavnoj ulici tamo, pa... Crna Gora isto također ovo ljeto bila zanimljiva, jel da? Da, nego, znaš šta sam teo da se nadovežem? U Španiji sam prvi put video ono što baka prodaje, samo u obliku sladoleda bilo. Da, to su prodavali sladoled. Tad sam se prvi put začudio i onda je to on posle godinu dana. U Španiji su na ulici prodavali to u obliku sladoleda. Znači, i djevojke kupovali. Znači baka prase uvozi u Španiju. Pa dobro, mislim, ne kažem ja da je on to video od njih, nego čisto sam se setio toga. Kao ujevo, da sam video negdje. Crna Gora, spomenuli smo je, vi ste ovo ljeto, brate, baš puno putovali. Pokidali smo. Baš ste i sa kontentom radili jako puno i cimali se oko videa. Ja mislim da trenutno postoji jači duo što se tiče stvari koje plasirate na YouTube. Ono, stvarno se trudite i od, nema pojma, kampovanja u šumi do svih tih preživljavanja, do putovanja. Na kraju krajeva, kad skontaš na kraju dana, sve to treba isfinancirati. Da, pa što se tiče preživljavanja, to je jedini put kad smo mi snimali video da smo baš rizikovali život. Znači ono nije nikako, sad je to nešto da preterujemo, ono, nego puko je grom, a video se vjerojatno video, puko je grom u blizini nas, možda nekih 400 metara. I mi smo se zaklonili, pošto je duo snažan vetar u Novom Sadu, to je bilo okolina Novog Sada, su sva drveća su se iskrivila. I ono, imao sam utisak, mislim ne bi me stvarno duo vetar, ali imali smo utisak kao da će nas uduvati vetar, znaš. I mi smo se sakrili iza trafostanice. Iza trafostanica, trafostanica, razumeš me? Privlači, brate, grom. Ništa, ja nazvo Ćaleta, samo rekao. Kupi nas. Kao, Ćale, ne, ostali smo. Ja rekao, Ćale, volim te i kao dobro smo. Ima li jedan klip da ste isfejkali? Ajmo gledat. Svaki youtuber ima fake video. Svaki youtuber ima neki fake. Da, neki trik koji je od... Da, nemam neki fake. Tvoji bio možda. Koji je moj? Pa možda neki prank sa Ćaletom iz 2017. Znači to su, to ti kažem, to je to vrijeme kad si bilo šta snimio. Oni lyrics prankovi kao, znaš, Džani, PSP kao lyrics prankovi. Da, old to, school priča, to je tamo. Znaš, svaki youtuber ima neke fake vide. Ali stvari u tom... Ja imam fake kuhinju, realno. Meni je fake kuhinja. Guhinja mi je fake jer ja se tu pravim kao da nešto znam, ono na početku kada sam snimao, a zapravo mi majka ono van kamere govori šta da radim. Kaže, to tu staviš toliko, to tu toliko, to tu toliko, ona mi sve ispriča i ja onda vrati kao naš snimam. Tome, jevi ga. Što publika zna da je fake, ali pogledat će jer to je zanimljivo, to je content, brate. Znaš. Kroz sve te klipove preživljavanja, putovanja... Drže, ne znam sandvič da spremim, a ne ono, tortu od malina. Zanima me na koji način ste se upoznali vas dvojica s njima i kako ste došli do ideje, ajmo mi ovo spojiti u korist. Sano, eto, sam subscribe-ujete, molim vas. Priznao sam, ko priznao, sve mu se prašta. I kvalitetan marketing, a da niko ne razumije to krivo. Mislim, pretpostavljam da je neko razumio krivo i išao ono totalno... U kom smislu krivo? Pa u krivu, u fazonu, znaš, kao iskorištava jedni druge, ali nije tako. Ili?
Pa znaš, prvo pitao si me kako smo se upoznali. Ja sam Vavanu i Biljan upoznao na posljednjem Balkan Tube Festu pre korone. 2019. je bio posljednji Balkan Tube Fest festival. I ništa, tu sam ono, ja sam tad još bio klinac, ono čao, čao. A Vavanu znam još od ranije, znaš. A Biljanu sam video na Instagramu. Biljanu sam video na Instagramu, što je smiješno. Kao, ja znaš, lajko da stike. Kao, napred, dobro, ja. Pa dobro, realno, mislim, iPad je uvijek nema šta. I ovaj, kako je došlo do toga? Da li, sad nemoj da me držiš za reč. Ljudi, ste vidjeli što Biljana ima bre sestru bliznakinju? Je li vidio to neko? Ja se prepirao, brat. Tiktak. Gdje je taj video? Ne! Evo ga. Jel neko znao za ovo? To je majka! Pa ja... Mislim, jebote. Starija sestra Biljane. Eto, vidite da nije mama. Imamo potvrdu, ljudi. Matero to. Koje godište ona Goldenita? Je znaš ti, brate? De nam, daj expose neki. Ma da ona je već expose-ovala, brate, ali kuku je nerealna, brate. Znaš ono, ja ovo legit nisam očekivao, listam TikTok, to je pre neku noć, kad sam legao u krevet, upalio TikTok, malo da prelistam samo. 99-o? Matero, buras, nije 0. 5. Žmarci! Lepa je devojka, baš ono. Slatka je, ono. Ćao. Ako gledaš ovaj uži prenosi disečak. Ja sam malo sam gadan, nemoj da mi zameriš, malo sam gadan. Nedelju dana se nisam obrio. 8 dana tačnije se nisam obrio. I ošišao sam se namrno ovako na gadno zato što radim neki serijal. Znaš, objasnit će ti tu neko. Ali, taj što ti pošalje ovo. Ali ono, inače sam sladak dečko, ono valjda. I kao, ono, naš. Ćao. A, jel dobar riz, ljudi? Jel dobar riz? Imam je 100%. Reč, ali klip koji sam ja snimao, napravio sam kućnu žurku pre 2 mjeseca, kad mi je bila prazna kuća. Tad smo prvi put pozvali Biljanu, čini mi se. I tad su ljudi objavljivali. Mislim da je moje. TikTokove, ovo ono. I pošto su Biljana i Vanja najbolje drugarice, a Bojan, tačnije si mi i ja. Da, i mi ga inače zovemo Bojan često. Njega to nervira. Mi smo najbolji drugovi i kao spojili smo se, rekao, ajde idemo u Crnu Goru, a Vanja inače ima stan u Crnoj Gori. Mislim, mi smo kod nje bili, znaš, blejali i letovali, što se kaže, partijali. Op! A teče ne, a teče nema, a teče ne, a teče nema, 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 a teče ne, a teče nema. Ovo je sada nama zabranjena tema, a teče ne, a teče nema, a teče ne, izvinite lista malo Instagram, a teče nema, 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 a teče ne, a teče nema. Ovo je zemlja mojih snova, ovo je nebo puno zvezda, ledeneme za aviona. Tako da, spojili smo što ti kažeš, zabavno i korisno i dobro content, dobro za ljude, za nas, zanimljivo. Tako da, to je taj neki naš, nema tu sad neke pretjerane priče, upoznao sam ja na kafi. Pa odakle ideja za snimanjem, općenito totalno, kao znaš, mogu si brate snimat, nemam pojma, ono s bracom Gajićem, razumiješ, nije morala biti Vavana i Biksi. Dobro, braco Gajić je muško. Kapiraš sa devojkom. Kapiram, buraz, ali razumiješ. Sa devojkama content je najbolji, to svako zna.
jer sa devojkom će da gleda. Ja se sjećam, prvi youtuber Gastos, da, njega nisam spomenuo, spomenuo sam cijelo taj Jasenštena. Gastos, on je snimao How to Kiss devojka with Ustajen jezik. Da? Meni to bio, ja sam... Meni to bio dojator tutorial. Ja od tad, do dana danas, još nisam to testirao, ali doći i taj dan. 10 godina ima, ja nisam znao da obrišem sline, meni je bilo zanimljivo da gledam kako on ljubi devojku. A to će biti zanimljivo i tebi da gledaš. Znači, razumiješ, ti imaš 19 godina, 20, i tebi je to zanimljivo. Tako da to je nešto što bi sad svako pogledao. Normalno. I, eto, to ti je odgovor, mislim, kao zašto smo s njima snimali, zato što... Na kraju, jel vam se, kao ono, kao celokupna ideja toga svega isplatila ili ne? Po svakom smislu je dobra ideja, da, isplatila se. Jer, ono, mogu reći slobodno da su dali kao drugačiju dimenziju nekako klipovima, jer to jest... Ali dobro im je ova fora kao da stave ove smeće okolo telefone i ono da su oni u kolicima ovim. Mada ne znam zašto, ova kolica su mi malo ono kao, izgleda mi neudobno. Goldinito, ti bilo malo neudobno da sediš u ovo? Plano je zanimljivije gledati kaj više ljudi jeste, u jednom klipu. A pogotovo kad, ono, kad dođe neka šala za Evanca, jednostavno ono, drži pažnju na klipu da ga ti ostaneš do kraja ga gledaš. I još to ti je onaj vibe more, pa kao partijanje, pa ja snimam neke u klubu za jebancije kao, znaš. Ovo je prije dva mjeseca, ne znam, ne, seri. Sve to ima svoje. Tako baš mu je dugo trebalo da izbaci jebac. Mislim da je, ali u kom smislu misliš kao drugačija dimenzija klipova? Mislim, šta, ne, šta ti to znači? Drugačija dimenzija klipova, ti kad gledaš, brate, kad ti je neko žensko u klipu i samim time, nemam pojma, Vavana zada neku foru u onome simiju. Sve, 31, hvala, subscribe. 31 mi je pozivni. Razumiješ, samim time isto ga dođe interakcija da se vi, nećete se posvađati, ali se možete poričkati, a nekome će to održati pažnju da nastavi gleda do kraja videa, razumiješ? Pa razumem, ali to nije neka druga dimenzija videa, razumiješ? Pa brate, drama, ti... drama, ljudi vole dramu, razumiješ? Dobro. Ljudi vole dramu, ljudi vole kad se nešto događa. Aha, misliš kao to džarkanje što bi da, se reklo. Imate vi toga puno u klipovima, brate, od nema pojma ono kad ste... A to je dobro, to ti je konverzacija. Zamisli sad je kao, e, Vanja, evo sad ćemo jesti pljeskavica, kako ti je lepo, lepo mi tebi. Njih dve... Objava prvo Emu Radojku je Dicingiricu, nije mi ispoštalo, dobio i na vreme. Dubcast, šta, čutimo, a? A ne, ali razumijem ga, znaš zašto? Desingerica bio ono u hajpu, brate, on, u tom periodu, verovatno, kada je izbacio. Pa mu bilo isplativije, brate, realno da izbaci to. Ema Radujko isto, razumiješ, tu se možda nešto pričalo o njoj. Bio je realno kao privremeniji hajp, kontaš. Ali Goldie je uvek u hajpu, bato. Tako da nije bitno kad izađe, može i nakon 3 mjeseca, bato. Šta ja pričam? Dve su, po mom mišljenju, znači, je Vanja i Miljana, devojke koje najviše pričaju ikada, ali ne kažem to u lošem smislu, jer mi kad snimamo neki klip sa njima, one toliko pričaju i onda nešto ubacimo, nešto ne, a na kraju dana zanimljive su devojke. Znači, kad bi uporedio sad MMU s kojom sam snimao i Vanu, obe su, znači, stvarno, ono, super su. Super. Malo ti je veliko ovi sat, iskreno, ne stoji ti ovi sat, buras. Mora neki manji, znaš, manji ti je zglob, a sat buras kao da je zidni. Tako izgleda kao na tvojoj ruci. Meni isto ovako veliki satovi ne stoje zato što imam mali zglob. Zraža. Ja. A što se to pitaš na kontu? Pa šta ima veze, koja ti... Pa ne... Skuplji sat od C43, ne seri. Ha gledaš, ne moraš gledati iz nikoga. Evo, slušaj, znači, MMI-a mi onako više priliči, mala plavuša, ovo, ono, sitnija, ja nisam nešto krupan, ono. Jeste ti on, to oni dali tamo? Ali Vanja se mnogo bolje snalazi pred kamerama, zna da priča i komunikativna i u odnosu nam je mi onako povučena, tako da to su neke... Ali nije moj sat, evo ovo je za respekt. Ja tamo teo da ti pitam, ga na rate otplaćuješ, koje auto? Opet nije ništa loše otplaćivanje auto. Jesi ti otplatio taj auto full? Ide ekskluzivno ljudi. Jel si full otplatio auto ili i dalje u procesu otplate? Možeš i ne moraš da odgovoriš, realno, brate. Neki aspekt, eto toliko ću reći, neću ništa. Da, pa zato što ono, to sam pitao zbog... Ne mogu se, realno, nijedno ni drugo ništa ne menja, brate, ali kao ajde. Odgovorim. Ma znam da ne možeš odgovoriš, ne vezi. Odgovorit ćeš kad tad, ali to sam gledao iz aspekta, znaš, pjesme, kao ono, MMI-a, ona je bila u skotu same pjesme, kako tamo ono, pretpostavljamo... Svapo, hvala subscribe-u, brate. Ili je to bilo kao ono, parola snajce, nije morala. Jedan, dva videa, sa Vanom sam snimao više.
pjesma koja je izašla nedavno je, dobro, ono, kao, znaš, isto napravila dramu. Da, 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 napravila dramu. Pa, jedni ljudi se kao slažu, e, kao super mi je, slušljiva je i sve, drugi brate kao dajte ljudi, molim vas, nemojte pričati što nije slušljivo. Pa ali, znaš šta je stvar? To je youtuberska pesma. Znači, producent je taj koji je pravio tekst, razumiješ, nisam ja iskomponovao, to je Goldi, vidi moj zlatni automobil, tačnije, vide me i zlatni automobil, svi govore vidi moj, vide me ja i zlatni, znači vide mene i kako ja prolazim. Ja sam baš bio ispozorio, kao ajde to da izbacim, a nekako mi glupo zvuči. I kao ajde ostavit ćemo, jer kao za TikTok, kao u smislu kad ja nešto snimim, to će mnogo više da povuče publiku. Jeste mnogo više priuklo publiku, ali ljudi su ispozorili kao da je sranje, da je glup ta ideja. I to je ono što ja hoću da ti kažem. Teo sam da izbacim taj ideja, ostavio sam i to je to u principu. Tako da ja lično smatram da je to youtuberska pesma i hajpovo sam je... Nisam čuo ništa, zašto sam odgovarao vama na neku poruku, glasovno, kratko. Zašto sam ličao? Nije slušivo. Pa ali, znaš šta je stvar? To je youtuberska pesma. Šta, za koju pesmu? Koju pričamo? 381 mi je... Pjesma koja je izašla nedavno je, dobro, ono, kao, znaš, isto napravila dramu. Da, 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 napravila dramu. Pa... Jel sam tu pesmu pisali? Jedni ljudi se kao slažu, e, kao, super mi je, slušljiva je i sve, drugi, brate, kao, dajte ljudi, molim vas, nemojte pričati što nije slušivo. Pa ali, znaš šta je stvar? To je youtuberska pesma. Znači, producent je taj koji je pravio tekst, razumiješ, nisam ja iskomponovao, to je Goldi, vidi moj zlatni automobil, tačnije, vide me i zlatni automobil, svi govore vidi moj, vide me ja i zlatni, znači... Me seri! Pa ja sam pogrešno pevao isto. Ja sam Goldi, vidi moj zlatni automobil, treniram u dobroj garderobi. Vide mene i kako ja prolazim. Ja sam baš bio ispozorio, kao ajde to da izbacim, a nekako mi glupo zvuči. I kao ajde ostavit ćemo, jer kao... Za TikTok, kao u smislu kad ja nešto snimim, to će mnogo više da povuče publiku. Jeste mnogo više priuklo publiku, ali ljudi su ispozorili kao da je sranje, da je glup ta ideja. I to je ono što ja hoću da ti kažem. Teo sam da izbacim ta ideja, ostavio sam i to je to u principu. Tako da ja lično smatram da je to youtuberska pesma i hajpovo sam je baš jako, zato ima već ono 1,7 miliona što je meni super, razumeš? Ne, ja nisam pevač, ja ni generalno nedavno... zadovoljen, općenito, da, da, znaš, kao cijelom kompozicijom pjesme i svega toga. Kako nešto, kao u fazonu, meni treba jedan... Jedan, meni treba jedan ratnik da me potroši ko zlatnik. Brate, svi su na taj dio, da, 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 šta priča, kao... Zašto se vratio ona kao prošle vremena gde su ratnici ono plaćali stvari zlatnicima i onda kao, naš, trošili su zlatnike burazna razno razne gluposti, a ona traži tog jednog ratnika koji će nju da potroši kao zlatnik, odnosno ona je kao potrošni materijal, zato što je kao sad mlada, onda kad postari malo će da... Što ja pričam? Pa dobro, to je nešto... Nema mi to sad smisla, sam malo bolje kad razmislim. Pošto sam ja sam mu rekao nešto kao zlatno, nešto u kontekstu zlatnog auta da bude. To je, ja nisam to komponovao, razumiješ? Jedan se ratnik povezao sa zlatnim. Pa da, on je to komponovao. Ja rekao kao, okej. Okay. Još je ta devojka otpevala, znači, mnogi misle da je MMI-a pevala moju pesmu. Da. To nema veze s njom, razumiješ? Nego je to zapravo Mina se zove, ta devojka koja je neka devojka iz Novog Sada, ono, prelep glas ima. Jel ima prelepu facu? I ona je tu dosta izvukla pesmu, ajde da kažemo, s obzirom da ja ne znam da pevam. Tako da, eto, taj deo nisam ja komponovao, ali ne mogu ni kažem da sam se bunio. Nisam se bunio, brate, otišla je pesma i to je to, izašla. Ja mislim da je nekako taj period youtuberski pjesama Andy Strekova totalno ono baš prošao. Znaš, jest, nije toliko prije, nema pojma, baka prase prije bi svaki drugi tjedan izbacivo pjesmu youtubersku, ovaj bi diss track napravio, brate, počeli bi se diss trackovat ono samo iz fore, zato što je danas kao fore izbaci pjesmu. I bio je postoji jedan period, brate, na YouTube sceni kao u CV youtubera mora uđe da ti izbaciš kao pjesmu. Tako brate. Je. Na Laraš, brate, baci kišu para. Ono. Da, baci kišu para. Ne znam šta, cura je s tom pjesmom napravila opšti haos, ne u smislu kao... Druž, guh, drljem. Ceo Balkan je grmeo. Da je eksplodirala pjesma, nego eksplodirala je javnost kad je čula pjesmu. Baka zna recimo da pravi pesme, mislim, svi znamo za pesmu Balkanska scena, ona ima pola miliona lajkova pesma, a viš recimo, on je izbacio tu pesmu 2018. To je taj period kad, što ja kažem da je bio drugačiji, i brate, pesma kreće, ono svi znaju da prvi je muđa, lik nije dobar ni sa muđom. Onda njegov čale je bio tu. Nije... Smejte se, majmunijen. Dobar ni sa čaletom. Rešava najbolje vlogove Nedim. Nije dobar, brate, ni sa Nedimom. Iz Bosne nam dolazi Bucket, s Bucketom se isto prozivao.
s Nedimom nije dobar zato što nije dobar ni sa Nunijem ni sa Vanimijem. I onda kaže, nije on jedini nizak, to je Goldenito. Kako je moguće da se posvađa sa svima? Je li to problem u nama, nas 12 ili u njemu? Kapiraš? Ali ima dobre pesme, da, da, da. Ali ti si govorio da je te baka prase kao valjao, znaš, ono, pogotovo kad je bilo ono kao približno 100 kao subscribera da te pogura. Pomogao mi je, on je rekao svi se subscribeujte, ja sam imao 93.000 subscribera, dobio sam oko 4.000, pa ti izračunaj, znači on jeste meni pomogao, ja sam zahvalan za 4.000 ljudi koji me zabrdilo zbog njega, ali ti izračunaj koji je to postotak. Znači, ma, napravio te. Znači na 700.000, 4.000, koliko je to, razumeš me? Znači, da, to nije ni 1%, to je 0,67% ljudi koji su me zapratili zbog njega. Da, to jest. Tako da ja njemu i donalaz, ja sam zahvalan što je on rekao, subscribeujte se na kanal od Malog Goldenita. Da, ali palo je to puno teških riječi, znaš, kao ono, da bi vi ikad više, ja gledam nekako, mogli biti normalni. Da, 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 nema ništa od toga, nikada društce. Više nećemo imati i nije YouTube scena, odnos. To sam na početku spomnio, uopće YouTube scena više nije ko što je bila prije. Ono. Sad ja mislim, na šta bi se veza i stvari moralo povući i svega da bi se sastavio jedan okrugli sto ljudi koji su ono otvorili, načeli ovo sve danas. Znaš, vidiš sad? Gasto zotišao muziku, baka u kocku, ovaj. Ja isto, buraz, ono, znači, toliki sam uticaj ona imao na našu balkansku scenu kad je Fortnite izašao, kad se ja pojavio. Ja viš ti gde sam sad. Trovo, brate, kakav sam uticaj imao sa Trovom i na Trovu, na našu scenu. Što znači za Trovo, stvarno jeste, evo te, dosta ljudi je došlo na Trovo kao kad sam ja krenuo. U vlogove, neki su totalno povukli, krenuli na svoje privatne biznise. Isto tako i s kockom. Biznise. Tako da jako mala, jako mali broj je danas ostao da ih možeš uopće gledati, ono, pratiti njihov zadržaj. Da, jeste, slažem se. Pa vidiš sad kako se nekako TikTokeri formiraju, se samo čekam, vrati, da izađu neke TikTok drame, razumiješ, ne znam da li to... Što znači, da, ja jedva čekam to, buraz. Izbila je prva TikTok drama za koju znam su Barbie Afrika i Ukiku. Barbie Afrika Ukiku, to je bila TikTok drama, a sad, znaš šta je fora, šta je sad zajebano kod TikToka? Što vi kad rade mečeve, druže, oni drame kao da su drami buraza, ono zapravo samo tako fake hype-uju zbog tih giftova. I onda ne možeš ti da znaš da li je real ili ne. Ne, toga imaš stalno uvijek, neko se ne... Pošto ne pratim iskreno toliko TikTok. Ne, ne, TikTok drama uvijek imaš ono, na svakom... Pa nije to normalno, zato što ti moraš listu popuniti da bi dobio novac, da bi ti neko donirao, moraš se posvađati s nekima, ono, to je standardna stvar postala na TikToku. Čak misli da je sad učestalija nego na YouTube. Kao. Istina. Posvađati se na TikToku. Da, da, da. A to je ono, misliš kao ovo protiv ove ljudi, države. Razumiješ, i nastane... Da, ovo je protiv ovi, onda kao idemo bre, napada je, udri. Ne znam ja šta pričaju tamo, nisam ja dobar u tome. Je haos, ono. Da, da, jeste, jeste, slažem se. Napada i udri, šta ja pričam. Dobra stvar po kojoj si ti poznat, ono, i koja izgrmi svaki put, svake godine na tvom YouTube kanalu je, brate, tvoj rođendan. Dobro. Zašto, kako, zbog čega, je li uopće bilo isplatljivo to rad? Baka i njegovi čarbe. Ali evo, jel ja stvarno imam potrebu da se čmarim bilo kome, buraz? Kako ljudi to ne shvate, jebote? Već evo, godinama unazad, buraz. Da li stvarno ja, da li i dalje li postoje ljudi koji smatraju da ja imam potrebu bilo kome da se čmarim za bilo šta? Na kraju krajeva, jesi li dobar? To ako sam ja dobar sa nekim, brati, ako sam u prijatelji i tako dalje, ako se lepo ophodim prema prijatelju, to ne mora da znači, buraz, da se ja čmarim, ili ne znam ja šta, buraz, da očekujem da imam neku korist od toga, od Boga pite šta. Vi šta, zbog toga, osim, naravno, super vida, ono, ali... Da! Šta to? Pa dobiješ stalnu publiku koja svake godine iščekuje, svake godine budeš u minusu jer ti mnogo više uložiš nego što dobiješ. Ne možeš ti da uložiš, brate, par hiljada eura u rođendan i da ti se to vrati na konto čega, razumiješ. I ovaj, dobra je stvar, znači fino je, a zanimljivost je 18. rođendan, znači to je prvi rođendan koji sam ja snimao, koji sad ima 2,6 miliona pregleda, tako nešto, što je najviše izgrmeo, je... Sasvim slučajno napravljen, znači ja sam... Dobio si iPhone, a da. Trebao da je to bilo realizovano, to je doba virusa, jel jeste? Ne sjećam se. Da. Mislim da jeste. Prelazni period, da. Jeste, tako je. Znači, ja sam 18. rođen... Dobio si Rolex, a da, ljudi. Ja trebao da slavim u nekoj... kako se to zove, brate? Neki, nije restoran... Neko... Jo, brate, a kad je sljedeći rođendan, ljudi? Kad je sljedeći rođendan? Svečana sala, mislim, kao velik restoran. Salon. Da, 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 baš, eto, uglavnom u dvorani, bukvalno. I, ovaj,
trebao sam da slavim, da dođu tu moji prijatelji i rodbina. I šta je Čale uradio? On je rezervisao, otkazali nam 5-6 dana pred i frka šta ćemo, kako ćemo. Nisam dobio od seme. Dogovor je kao što je moja sestra slavila 18. rođendan. Sljedećeg avgusta? Au, druže, gdje je avgust? Jesi ti lud, brate. Dobio pare za stan, a da. Da. Nisam dobio pare, ljudi, za stan. To za stan što je bilo, zamolio sam ga da mi uleti, zašto su meni sponzori kasnili sa uplatom. Nedlju dana nakon toga kad je stigla uplata, vratio mu novac koji mi je pozajmio i to je to. Dan o Čaletovom trošku, tako ću i ja, tako će i Stevica, moj brazer. I ovaj, šta ćemo, kako ćemo, Čale, iznajmi, brate, šator kod kuće, veliki, onaj ogroman šator, beli, veliku hladnjaču. U petak dolazi rodbina, u subotu dolaze moji prijatelji. U petak zaista nisam ništa snimao, mislim, rodbina i to, treba da ispuštuješ, tu je muzika, treba sa svakim da sedneš, znaš, dođe 40-50 ljudi, što je ono za naše dvorište, je previše ljudi. I drugi što, dan, yes, yes. Dođu prijatelji i šta ću, kako ću, reko, ajde snimam vlog, čisto onako. I to se na kraju ispostavilo kao nerealna priča, niko ranije nije organizovao žurku. Šta će, to je sad prejak serijala, Buraz. Goldenitov rođendan se čeka kao muđen vlogmas. Kao... Moj sabaton. Ko čeka sabaton? Niko. YouTube festival. Kao Buraz GTA 6. Nije organizao kao rođendanske žurke. Pa su sad još... Kao Nugatov stream. Neki krenuli to. Meni je bilo samo u glavi kad sam gledao ono koliko uopće ovih svi ljudi koji su ovdje kolektivno, jel si koji sa kim podnosi više na kraju kraja. Misliš, a nije tako. Pa ne, ono... Sam mog rođendana da li se podnose međusobno. Aha. Što tako misliš? Pa ne, zato nije u fazonu kao da su oni imali neke loše reakcije, nego, brate, toliko je danas postala zastupljena ta mržnja na sceni, ako ova ima bolje sponzorstvo od ovoga, brate, najlakša stvar da se posvađa. Pa ja ne mislim da su ljudi koji su bili na mom rođendanu sve tri godine loši ljudi. Ja samo smatram da oni nisu međusobno toliko bliski da sad grle se vole, se razumeš, nego... Možda se znaju, možda se ni ne znaju. To su ljudi s kojima sam ja dobar, ali oni međusobno možda se ne znaju, pa je to tako malo možda izgledalo iz tvoje perspektive. Da. Reci mi, što se tiče samog YouTube-a trenutno i kontenta i općenito tebi i Simija, ja to nekako izdvajam sad trenutno, stvarno jer je tako, ulažiš tako puno u klipove koje radite, ono, vremenski i u smislu kontenta, scenarija i svega toga. Da li vidiš da to može ići kontinuirano naprijed ili da ono, s vremena vrijeme morat ćeš promijeniti način rada koji sada plasiraš na društvenim mrežama? Misliš da će se ideje iscrpeti kao sve to? Da. Pa, vidi, kad neko radi... To može da se desi, realno. Kada često snimaš, kad često izbacuješ, brate, dosta brzo možeš da dobiješ taj burnout, ono, da ti ponestane ideja da ne znaš više šta ćeš da izbacuješ. Gaming, to ne može da se iscrpi. Može gaming da se iscrpi, kako ne može? Kako ne može, Buraz? Šta ja sad mogu novo da snimim u Fortnite-u, Buraz? Šta može novo da snimi u GTA 5? Šta može novo da se snimi u LoL-u? U kanteru. Ali, ako ja držim ovaj kontinuitet i pravim ovakve klipove, vrlo je moguće nestati sa idejama, znaš, da prestaneš prosto da radiš na tom levelu i da opadneš, imaš neke gluposti. Ali, trenutno u mom slučaju, ne smatram da ostajem bez ideja i da ću biti ispozvano kao ja moram nešto da promenim, kao ne znam više šta da snimam. Tako da isto to mislim i za Bojana, da obojica je ono... On ima neki sad depresivni period, to sam skontio. Depresivni? Da, tako nešto je izjavljivo, kao i po TikToku su ga ono, nešto je kao ripostao po TikToku pa je neko našao od njegovih fanova kao ono, si mi upao depresiju, znaš. Pa dobro. Na tome su... Pa iskreno, ja kad razmišljam... Pitaj njega. Pa ne, ali hoću ti reći, kao kad sad razmišljam općenito YouTuber, brate, i ja bi upao depresiju što moram sve staviti, ono... A moraš biti aktivan. Obećaš, brate, daily upload, moraš ga ispuniti, razumiješ, ono, iznevjerit ćeš publiku. Znaš kako, ništa se ne mora u životu, ali stigniti u DM, kao, aj što si takav, kao, ne ispuštuješ, kao, slagao si. Jer ti si imao faza, brate, ono, kad nisi bio nešto aktivan previše. Ono. To je trovo faza. Trovo ti je sajt koji je plaćao streamere da streamuju kod njih, da prestanu s YouTube-om. To ti je kraj 2020. došao je TikTok. Tako sam ja. Znači,
sredinom 2018. sam krenuo i krajem 2020. odnosno tu neki period. Ne, sredinom 2020. sam krenuo trovo. Znači ja sam godinu i pol bio na YouTube-u, skoro dve, i onda sam prešao na trovo. Kad sam imao najveći hype. To me malo sjebalo što se hype-a tiče. I dalje grasta na YouTube-u, ali ja bih ga, brate, isplatilo se u nekim drugim vodama. Trovo, YouTuberi su otišli na trovo jer su uhvatili priliku, ugrabili da prvi put mogu da zarade neke pare. Razumeš? I to dobre pare. Fine pare, fine pare. Ja sam od Trova kupio prvi auto A klasu. Znači od Trova je kupljen auto, od YouTube-a nisam mogao nešto mnogo da uštekam. Ja se sjećam da sam ja imao period kad je bila korona u martu 2020. Zaradio sam $80 za mjesec dana od YouTube-a, znači od monetizacije. Nisam imao ideje za klipove, nisam mogao da ulažem ništa u klipove. Aj pa za šestri, nije. Taj period jebote ja sam imao od 4 do 14.000 ljudi na live-ovima. Nisam nešto mnogo snimao, online škola, gluposti, $80, razumeš, i onda kasnije... 3-4, ono bilo u startu, upalim stream, bude vas 3 soma tu. Pojavio trovo i vidio sam priliku da se posvetim streamovanju i klipovi su mi izlazili jednom nedeljno ili dva, ili jednom u dve nedelje, da. I iskreno, nisam ponosan na to, ali... Prosto, ako imaš neku priliku, treba da iskoristiš i to je jedini put kad sam ja mogao, mislim dobro, sad nije tako, ali u tom trenutku, jedini put kad sam mogao da zaradim neke novce i eto da priuštim sebi automobil jer sam planirao da polažem kroz 6-7 meseci i to. Trovo je puno baš YouTubera pokupio no, i dao novac Just. Kao pay-to-win, naš, kao evo ti novac, prestani s YouTubeom. Ja ne znam koliko uopće u tom trenutku kao YouTubera uopće i ostalo da radi i kako... Znaš da niko skoro nije snimao. Ja ne znam što je Trovo propao, šta se dogodilo? Pa Trovo je propao zato što je prestao svima da nam plaća. Znači, je bankrotirao ga u fazonu ili samo nije Trovo bankrotirao, meni je stigla ponuda da ponovo kod njih streamujem, ali kao, otprilike besplatno. Ne, otprilike kao, streamuješ besplatno, ali pošto si kao naš ponovo streamer, znaš, mi ti dajemo deal da uzimaš 70%, 80% od donacije. Dojadil, hvala vam, što ne bi uzimao 100%. Znači, niko ne želi da streamuje, svako voli YouTube, voli YouTube algoritam svoju publiku. Znači, na Trovo smo prešli jer smo vidjeli mogućnost da možemo da zaradimo. I to nije ništa sramota reći. Meni je glupo što su neki govorili streameri na Trovo kao mi smo prešli na Trovo zato što je dobra bolja platforma. Kako može od YouTube-a? Koje postoji bolja platforma od YouTube-a? Pa po mojom mišljenju ni TikTok nije bolji od YouTube-a ni približno, razumiješ? Nego, iskoristili smo priliku ako možemo da zaradimo novac. Pa za streaming je realno Twitch bolji. Mnogo. Kik je čak bolji. Ali jebi ga, kod nas to nije popularizovano toliko i šta sad ima tamo se prelazi. Tebi sad neko da ponudi taj ugovor... I što bi for free to radio? Ugovor koji realno. Je bolji, kao ne bi prihvatio, razumeš? Pa zavisi, sve ti je dostava. Sve ti je kako gledaš, nema pojma. I u tom trenutku kad su svi prešli na Trovo, ja sam gledao ono... pretpostavljao sam da će se dogoditi neki... Pop, namirisao kik. Ne, ljudi, ja sam već streamao na Kiku Buraz jedan period, gledali smo Južni vetar zajedno tamo i kocko sam tamo. Nešto malo. I moment gdje jednostavno... I bilo nas je, brate, dosta jebote. Kad smo gledali Južni vetar, bilo je skoro 2000 ljudi jedno. Trovo će ili bankrotirati ili će se dogoditi da neće moći više izgurati taj tempo. Jer nije samo na Trovo bio kao Balkan, ako ja dobro znam. Jel' tako? Bili su Trovo i evropski streameri worldwide. Ako se desi dan kada dođe Kiki ponudi jednom našem streameru neke pare, da ode. I da krenu da dele drugim ljudima, drugim streamerima isto pare. Buraz. History repeat itself. Svi odoše na Kika Buraz, na isti lud. A znaš kako, brate? Recimo, nijedan Amerikanac nije hteo da streamuje na Trovo jer to njemu nije dovoljno para, razumiješ? Brate, ti sad kad pogledaš koja je prosječna plata u Srbiji, u Bosni, koja je prosječna plata u Americi, on neće da radi za manje nego što mu je plata. Buraz, ni prosječna plata u Americi nije toliko sjajna ti kad skontaš, Buraz. Ja sam baš gledao, uglavnom ja mislim da oni imaju oko 30.000 dolara, 25-30.000 dolara godišnje. Što ti dođe, koliko dođe, ovo je 30. To je 2500 dolara mesečno. Opet kao pošto u Americi, jebote, te pare nisu nešto wow, a dosta njih imaju 30.000 godišnje.
30 do 50. To ti je ono da kažeš prosek brzo. Ali evo da kažeš da 50.000 ima godišnje podijeljeno sa 12, to je $4,166 mesečno. A opet gledaš njihove poreze na tu platu i tako da. Doduš, ajde, evo, neka bude da, se, da, da imaju i više i kada, se, kada, im, kada ih pukne ta taksa, taj porez, da im ostane, brate, 50.000. Opet buraz. Sa njihovim troškovima za nekretnine, za hranu, za račune, gorivo, ne znam šta sve još imaju, ni oni ne izađu nešto mnogo sjajniji, kako se zove, naspram nas. A to da radi, ne? 74.738 per year. Nije, nije. Ja sam, brate, gledao neke TikTokove gde riba ispituje, pita ovako Amerikance, pita ih, mislim, i ona je Amerikanka. I pita ih kao koliko zarađuju i čime se bave. I fazon, profesori u školama u Americi, ono imaju, neki imaju 50.000, neki imaju 70.000, jedan je ono imao skoro 100.000, 90 nešto hiljada dolara godišnje platu. Profesori. Što je tamo bato naš, tamo je to fino plaćeno. Neki posao u državi, razumeš? Tako da, to ti je prosto jednostavno rad. Ali opet, to je ono što je na papiru, bura. Znaš ti koliko njih ono... imaju, pored tog jednog glavnog posla, imaju još jedan. Razumeš, oni jebiga imaju malo i više vremena, znaš. Nađu neki posao za koji im treba 5-6 sati i nađeš neki posao uz to i onda kombinuju dva posla i tako rade, buraz, i mogu i da uštede brda love, brad. Razlog, zato što je kod nas to mnogo novca koliko je Trovo nudio, a u Americi je to malo. Koji ti je bio najzahtjevniji klip za snimiti? Ono, kao, znaš da je najviše iziskivo i novca i rada i truda i... Ja nakon završenog faksa imam 2000 neto. Eto, Amra u četu. Ona je sad u Francuskoj i radi kao, kako se zove, ako se ne varam, radi kao profesorka francuskog, jel tako? Posvećenosti. 20. rođendan. Što, meni to baš si gledao kao lagano, ono, da si to uradio s lakoću. A dobro, znaš za koliko, za 2 nedelje sam sve organizovao, a mislim kontaš trebao sam da iznajmim autobus, tako neke stvari, što nisam prvo mogao da nađem, pa... A pa to je plata u Francuskoj, znači 2000 evra u Francuskoj, što opet jebim li ga, ne znam kako se tamo troškuje. Možda je najteži deo... Ali verite, ja, mislim, ja sam živao u Americi, brate, 5 mjeseci, nije ni tamo toliko sjajno kao što to izgleda, razumeš? Ja sad ono kad se osvrnem, kada pogledam, meni su tad su mi te pare koje sam zaradio tamo stvarno bile unreal, ali znam koliko sam radio, brate, i koliko sam ono, baš sam se razvaljivao od posla, buraz, da bi to zaradio. Organizacija je... Doduš, ajde, opet, odšao sam i tamo kao student i sve to stoji, ali imao sam finu platu. Ali opet, jebeš, u mater, nije to... niš... nešto, ne izađaš na niš spec naspram ovog ovdje, opet. Jedno je to što imaš mogućnost da mnogo više radiš i kao više si motivisan zašto primaš veći novac. Ja sam tu imao dosta ljudi koji, znaš, ono, influenceri su, pa kao ovaj možda ide ovdje, ovaj ne može tad, tako da sa puno ljudi, mislim da je to zapravo najteži deo tog rođena, što sam se ja čuo sa 40-ak ljudi. Kod nas kao junior programer imaš top platu, kasnije imaš bogovsku platu za ove prostore. A dobro, programeri su brda plaćeni, realno, brate. Programeri su i traženi dosta i mnogo su plaćeni, tako da ukoliko imate onako želju za programiranjem, ukoliko volite te stvari, matematika i to, kako se zove, jer sam skonto ono ja kad sam išao, brate, na Metropolitan, onu prvu godinu kad sam upisao za programera, brate, skonto sam koliko tu ima matematike, kad sam vidio, frpirao sam se, buraz. Kako se zove, ali ukoliko tako nešto volite, to je stvarno jako dobro plaćen posao i tražen posao, tako da bukvalno ono, ako to završite, ako ste dobar programer, mnogo lako ćete naći posao i to fino plaćen posao, stvarno. Neki su ispalili, neki su... Jel da je to najteža stvar na svijetu, surađivati s influencerima, ili di... Pa dobro, mislim... Prosto jednostavno, to je potrebno za realizaciju da. Tog videa. Ja ne kažem da su moji klipovi teški za snimiti. Ja izdvojim jedan dan, editujem ga još 3-4 sata. Znaš, nisam ja ispozvano, ja preteško mi je biti influencer. Ja volim taj posao. Ja to gledam, brate, sam biraš, razumiješ? Ne, tako je, sam biraš. Onoliko koliko radiš, toliko imaš. To da. Influencer su postali gledati kao posao, kao prenaporno nam je... Uopće ga nisam znao. U zadnje vreme, u zadnjih godina... Godinu dana je i to opalo i firme više traže seniore nego juniore. Tak da nije dobar savjet. A kako ti da postaneš senior ako ti ne daju da budeš junior? To mi tako ide na kurac.
Znaš kao, dođeš da se završiš faks, završiš master, završiš grand master, završiš challenger. 7 godina, druže, šta se, 10 godina ono studiraš. Da završiš sve to. I on ti lik dođe i kaže, da li, bato, ti nemaš iskustva. A ti challenger, buraz. Pa gde da ga nađem? Ako mi ti ne daš iskustvo, tražeš ga. Ovaj ga tamo traži. Ovaj ovamo isto traži iskustvo. Gde ja da dobijem to iskustvo, piškava materira? De? Šta onda, koji kurac? Ne razumem, buraz. Pa što sam onda studirao 16 godina? Bolje da sam umjesto što sam studirao tih 10 godina, da sam 5 godina to radio, negde, naučio ovako negde sam, razumeš, ono, kroz neku praksu radio, i onda ti dođem, bura, za 5 godina sa iskustvom i budem senior. Gde mi je logika, jebote? Glasajte za mene, guha. Ne znam koji broj, key drop, kod, kusite tamo, da glasate. Izgurat više ovaj fazon. No, ko to, rad, ko to kaže lažno? Da mi to tu odmah rešimo. Mislim, šta ti je prenaporno? Jer ti sam sebi faktički biraš šta ćeš da radiš. Znaš? Tako je. Evo ja ne moram sad da radim ništa 3 mjeseca, razumeš, na primjer. I šta će posle 3 mjeseca? Ovako će sve da ide, razumeš. Ne može. Da. Ko je to uradio, verovatno se kaje. A bilo je puno youtubera, tiktokera, influencera koji su samo 3 mjeseca, ništa, ja ću da pijem ceđeno. To mi istina. Kad u društvu kad uživaš kao piću ceđenu, šta, pićeš 3 mjeseca ceđenu, šta ćeš onda da radiš, ovako sve na dole ide. Istina, brate, istina, moraš grindati, moraš biti aktivan, moraš biti tu. Zato sam ja uvek tu, kada zatvara se krug kuca. Harone Bečić, hvala na subscribe. Naviko si da ti ide na bolje, ako se trudiš ići će ti na bolje. Iako sam sad već ono u nekom stadionu gde mogu da uživam, da kuliram, mora se grindati još. Još sam mlad i još mogu, brate. Sa 35 sigurno neću, druž, da vam radim sabatone ovdje, da sedim, da ginem. Što onda posle 3 mjeseca? Kako ćeš se oporaviti? Iću šetam decu i da uživam u životu. Pa da, brate, Muki ima 30 nešto u pičku. Vrata, mislim da je on tu negdje oko 35. Možda završi niko on. To ne bi bilo dobro. Gledaš na celokupno uspjeh koji si ostvario što se tiče YouTube-a kao u fazonu. Zanima me je li to nešto što se želiš dugoročno bavi s time, ili planiraš od svega ovoga možda okrenut se nekom biznisu koji ćeš iskoristiti svoje društvene mreže da ga ono ispromovišeš, razviješ, plasiraš? Gledam na YouTube kao trenutni biznis. Realna činjenica je da ne možeš da snimaš 20 godina za YouTube. Zamisli sad da ja, razumeš, imam ženu i decu i dalje snimam kako svi mi i ja se deremo po Španiji sa telefonom. To je dobar kontent, to Marko Filipović radi sad. Šta fali? Onima i svađamo se sa nekim securityjem koji mi udari telefon rukom. Prosto svako vremenom sazri, znaš. I dobro, mislim, ja imam tu taj neki mod snimanja da sam potpuno drugačiji nego uđe. Srđane, hvala se, skravo. Ozbiljniji. Ali imat ćeš ti trenutak u životu kad si dovoljno sazreo da ti je prosto glupo i to se primećuje kod nekih... Znam, Žiljan, što najgore znam. Prosto ti je glupo više da glumiš tu neku osobu. Mislim, ne kažem ja sad da svi glume, neki su prirodni. Ja konkretno nisam isti uživo i na kameri, tako da smatram da je... U pozitivnijem smislu ili, znaš, kao, jel misliš da si previše nahajpovan na kamere, a uživo nisi ili kao obrnuto? Da. Mnogo pozitivnijem smislu. Ali stvarno jeste tako, Boris. Mi smo svi pred kamerama nekako i više komunikativniji i više smo onako hajpovaniji u određenim trenucima. Češće se trudimo da bacimo neku dobru foru, a meni očigledno ne ide, jebi ga. Ali trudim se, bitan, ja se trudim za vas. Znaš, to ti je sve tako pred kamerama, brate, ali van kamere, buraz, okej, okay, jesam ja komunikativan i to, znaš, ali ne toliko, nisam toliko hype, jer ono, chillam, ne trudim se toliko da pravim taj entertainment i da pravim, da se trudim kao da budem ja nešto zanimljiv ili da kako se zove, radim neki zanimljiv sadržaj, pravim neki zanimljiv sadržaj za nekog, jer to i ne radim, razumiješ, nego chilliram. Tako, svi smo realno malo drugačiji pred kamerama. Normalnije pričam, ne deram se, ne lupam gluposti, ne skrivam. Neki u manjim količinama, neki u većim. Ja sam stvarno smatram za sebe da sam malo, ono, postoji eto ta razlika kada se ono malo više kao potrudim, razbudim, razumiješ, ono, i kao aktiviram se u,
prebacim ga u taj režim content kreatora, razumeš, i kao trudim se da pravim neki sadržaj, razumeš. Samo je to razlika, ali ovako, brate, generalno sam relativno isti, buraz. Skačem, ne razumeš ono. Da, da, da. E, tako da, mislim, normalno pričam i to su vidjeli svi koji su mi ikada upoznali. Mislim, evo vidite, jel realno, znaš šta je drugačije i u videima i drugačije u streamovima? Ti u streamovima ne možeš da fejkuješ, pogotovo ako radiš streamove duže vreme, znači onako streamuješ 6, 7, 8 sati, mjesec dana, bez prestanka, znaš, ti tu ne možeš da fejkuješ svaki dan. I evo, vi sad mene kroz sabaton vidite me i u dobrom nekom svetlu, vidite me i u lošem svetlu. Jebi ga, takav sam kakav sam, buraz. Znaš, ja ne mogu da fejkujem ili da strudim da budem neko ko nisam u live-ovima. Znaš, to možda se radi kada su kraći live-ovi, kad ti imaš ono kratak vremenski period gde ti uđeš u taj režim, aha, ja ću sad da glumim u live-u da sam dobrica, da sam ne znam ni ja šta. I onda, brate, to je to. Što sam htio da ti kažem, što je bilo pitanje i dalje nisam odgovorio, sve idemo oko. Ali bolje pitanje. I nema edita, razumeš ti, tu nemaš. Ne, bolje pitanje od svega toga kad spomenu fore i kao skakanje, ja nisam ista osoba, odnosno ja nisam isto Gildenito i kao Kristijan Martinuš. Dosta ljudi te kao proziva... Subscribe oslobođenje, šta je ovo? Kakvo oslobođenje? Bilo za fore koje imaš, ono, pogotovo u onome klipu je upražljavanje bilo. Da. Kao ono, šta Goldenito priča, kakve fore, NPC stvari, je li to više bilo kao zezancija ili ipak ljudi shvataju previše ozbiljno i tebe i ono što pričaš? Jer kad skontaš rano, na kraju dana, ti si osoba koju prati jako velik, ogroman broj ljudi. Dobro. Na društvenim mrežama overall i sve ono što wow. kažeš da te može neko, razumiješ, okrenuti kao ozbiljnoj strani i usmjeriti se u tom smjeru. A kao se zove tako, ne seri? To je problem u ljudima, kako sve preozbiljno shvate, znaš. Sigurno će ja uživo, kad, znaš, tu sad ti ja sedimo na kafi da bacam neke glupe fore, to normalno ćemo pričati. Stvar kod mene je što meni nije toliko bitno kakvu ću reakciju ljudi da izazovem. Eto, to ti je otprilike moj odgovor, tako da... To znači nisi kao ispade svjestan publike, razumiješ ono, kao koju odgovornost nosiš. Zašto nisi svjestan publike? Pa ne, brate, hoću da ti kažem u smislu odgovornosti koju nosiš sa publikom. Pa svjestan sam ja i tekako, brate, jer ja sam svjestan tih komentara, ja vidim šta ljudi pišu. Ali ja uključim kameru, pričam bilo šta, razumiješ. Da. E, ali to onda moraš biti svjestan kakav ti uticaj imaš na tu publiku. Ja mislim da je to htio Dabkas da kaže. Kakvu sliku daš svojoj publici? Naprimjer, kakvu je sliku dao svojoj publici buraz Simi s onim udaranjem Vavaninog auta, driftovanjem Čodinog auta, ovog ono, znaš. Oni onda, brate, stvore sliku, aha, znači kad je nešto tuđe, buraz, ja ne moram da vodim računa o tome šta popravit će se i to je to. Ne razumem. I to je... Dao sam malo možda i glup primjer, sad će možda neki kejtovati. Nije nešto što bi Kristijan radio, to nešto što... Kako ja dam primjer publici, na primjer? Kockajte. Mislim, realno jebi ga, to mi je deo. Ali isto tako dajem primjer kako treba da se ophodiš prema svojoj porodici i prema svojim prijateljima. Ukoliko si u mogućnosti. Razumeš? To je isto lep primjer na koji treba neko da se ugleda, razumeš? Imaš jebi ga ovaj loš primjer koji meni je to omogućava tu neku zaradu i tako dalje. Ono, imaš i taj dobar primjer gdje ono, poklanjam svojoj porodici, poklanjam svojim prijateljima, poklanjam ljudima koje ne poznajem. Razumeš? I to je to neka pozitivna stvar toga. I to isto može pozitivno da utiče na tu publiku. U radiju snimio, kao koga briga. E, kako je nastalo do famoznog imena Goldenito? Ok, ono što si imao na početku kad si krenuo Minecraft, ali kao... It's Golden PvP je prvo ime i onda sam se u San Andreas multiplayeru zvao Golden 380 i ne znam kako sam dobro... Zašto Golden uopće, ono kao... Golden. Je li to bilo zbog sila Minecraftu? A svako je imao, brate, neke nazive, nešto. Neko da, se da. Nazvao onako, bukvalno, nemam neko obrazloženje. Nema neku povezanost sa, kao s tobom. A znaš šta ja kažem, imao sam mnogo žutu kosu pa zato. A ja, kao, znaš, imao sam mnogo žutu kosu. Znaš kako sam ja izgledao, baš ono mali, 2-3 godine. Možda koliko sam bio žut. Taj prelaz, brate, tebe kao ono osobe, pogotovo na korona period, kao osobe bez brade, tamo i sad jedno kao brade, sve, ja sam stariji čovjek, ja ono, furam svoje faze. Da, neki mi kažu da dobro stoji, neki ne. Šta ti misliš? Brate, ne vidim. ja ne bi nosio. Šta, ne, u fazonu sam, brate, da su youtuberi previše brzo odrasli, ono, kao znaš, brate, evo ti Baketa, evo te život, ono, sjećam se kad sam ga gledao, gleda ga danas čovjek, ono.
Da, pa Bake, ja smo tu isto godište. Ponosan sam na mog brata Bake. Previše brzo se promijenila YouTube scena i previše brzo je nekako svi smo ono odrasli. Što smo pričali, kad usporediš ono cjelokupnu stvar, pola YouTubera, evo baš neki dan razmišljam gdje je brato na Totemija, gdje je ovaj, gdje je ovaj, gdje su ti ljudi, razumiješ? Ja sad kao odgovorim ti na pitanje. Totemija, ja. Pa da, čujem se kao s njim. Ona je negdje otišla, u Ameriku je otišla, da. Ne, seri? Recimo, ona. Onda, jesi to ubro ili kao znaš da je otišla u Ameriku? Ozbiljno. Otišla u Ameriku, Totemija. Studira? Ne znam da li studira, ima tamo i dečka. Onda neki su prestali time da se bavi, neki su se, znam, slučaj YouTubera kao vratio se na faks, batalio YouTube i tako. Jeste, ima i toga, ima i toga. Brate, huligan iz gimnazije. Da, ne znam šta je s njima, recimo. Brato. Ali meni je zanimljivo to, taj odlazak YouTubera, jer... Kao zašto? Tako je, zašto? Ja sam, brate, u to vrijeme pratio The Serbian Enderman, kako da. Se zove, nešto, uglavnom Minecraft, ono, player. Čuo sam iza njega šta je bilo. I bukvalno samo ljudi, Ducky MC, samo odjednom ljudi su... Za Serbian Endermana sam čuo da je on dečko krenuo ozbiljno programiranje i kao YouTube ga više ne zanima. Znaš da je on pravio u to vrijeme animacije najjače, ono, na Balkanu. I krenuo je ozbiljno programiranje. Pustio li onaj Zvogan, jel se Zvogan zove? Zvogan, da. Ja ne znam što je isto. On ima dete. Ja sve znam. Kako on sve ovo zna, bro? Ja isto ne znam za Zvognja, sećate njega, on imao jedno vreme baš hype. A dobro, znaš, ja pratim već 10 godina sve to i nisam ja time opterećen, nego to je, brate, moj posao. Ja kad ne znam šta, uključim YouTube, gledam šta se dešava. Pa da, tako da ja sve to znam. Pratiš šta se događa faktički zato što ono, to ti je dio posla isto koji podcast moraš znat, ono... Ja Zvogan da... dobio dete, tako, ne znam čime se bavio, ali... Legenda no. Isto pravi animacije. Da, sva ta old school, brate, scena, ono, kad gledaš dobro, Serbian i Muđa kao duo koji se uvijek spominje, uvijek je tu, samo jebi ga i oni su ostarili Serbian, brate, ima danas porodicu, djecu. Jest, jest. Totalno živi neki, ono, sa strane život. Tako je. Baš smo se vidjeli sa Serbijana, snimali smo futbol. No, Serbijan je opasno krenuo u futbal kao da igra, znaš. Da, on od uvijek dobro igra, nego sad malo se opustio jedeće vape, ovo, moj brat. Vratio se tradicionalno ishrani. Svi ostarili, brate, treba da dođu neki mlađi, a neki mlađi ne postoje, svi su na TikToku burazi ili nemaju... Ide, uplaši me, brebem ti. Gledaj šta mi iskoči. Upalio Instagram iz nehata i gledaj šta iskoči. Demi, ja nemam ovo za scenu. Čekaj. I prepade me ova riba. Jebem ti Instagram. Kud ga i upade. Najveća glupost ono, ali nekako me iscimalo, nisam očekivao. Čitao svoj neki period snimanja i ono, YouTube-a i uključivo svog brata. Tako ono, pogotovo, znam da je bio onaj, meni ostao onaj... vidu u glavi kao, jel brat otišao u Njemačku da igra nogu? Otišao je kod jednog našeg drugara, je otišao, on živi u Njemačkoj i otišao je tamo, sam je otišao da snima klipove. Jedno vrijeme moj mlađi brat, on je 2009. godište inače, znači on 14 godina ima. I znači sa 13... Odrastao čovjek, što još? Punih, možda čak i 12,5 godina je otišao. I snimao je klipove, on ima svoj kanal isto, znači ja sam tu uvek kako treba, znaš, neki savjet, nešto prosto, i njemu je to zanimljivo bilo u nekom trenutku, međutim sad to ništa ne radi. Stevica ima devojku. Opa! Da, ja nemam devojku, Stevan ima devojku. Brate, šta je to... s tim likom odrastao je preko noći, bukvalno. Da. Stevan ima 14 godina, njemu ovdje raste brada. Ja rekao, pa Stevan, meni je pre godinu dana krenula da raste brada, sa 18,5 godina tebi, razumeš. Tako da Stevica je tim nekim putem i ja nisam iz fazona kao ajde da snimaš, vrlo je prosto jednostavno, ja sam siguran, on je zanimljiv publici, on će u nekom trenutku isto da krene. Ja sam malo Franka, raste mu brada, ljudi, jel meni, vidite koliko je izraslo do sad, čekaj da upalim možda i svetlo malo, au, ja još gore naprave, evo ga. Vidite koliko je izraslo. Ovo je za 8 dana. Ali vidite neko kao da mi ovdje ovo više raste nego sve ovo ostalo. Vidiš? Čekaj. To mi više, neko ovdje mi više raste nego ovdje. I to sad treba da se, znaš, ono malo izoštri.
obri se, neće još. A vidi brkove, McDonald's burazor, jesi ti lud? Vidi ovo, i ovdje mi raste u rikverc. Viš, ovamo mi ide. I to me nervira. Ali rekao sam, znači, dok traje ovaj sabaton, dok traje sabaton, ne šešam se i ne brijem se, zato sam ovako sad zarastao. Oči ti uši, lol. E, moguće stvar da su mi malo prljave. Ja imam platformu, pogurat ću i on će krenuti isto. Bogdan, MTB, hvala, subscribe, ljudi, sad sam zapušten skroz i bit ću sve dok ne završim ovaj serijal. Da je to najbolje za njega ako u tom trenutku bude zainteresovan. Trenutno on voli da snima sa mnom klipove i zanimljive ljudima, ali sebe ne pronalazi, ima taj neki svoj kanal. Ja imam brko, ako ti isti. Tako da, eto, kažem ti, to je nešto porodično i moj otac je imao manju televiziju, tad nije bilo YouTube-a. Možda bi on bio vloger, znaš kao, ali eto i burazer isto. Mediji su kao ono, da, u stvari danas kao mediji, neću reći da ne postoje, ali YouTube je kao ono sve digitala, ono sve, brate, just. YouTuberi se gledaju danas nenormalno. Pa kako da napravi da vrasti kako treba, realno? Televizor, mislim, ne gledam. No, ja ne znam ko danas koristi televizor, realno gledano, buraz, ono. Koliko iskoristavaš sve ovo što možeš od popularnosti, sponzora i svega toga da odmoriš se ti kao sa putovanjima, ne znam jel te to kao čini ono sretnim, jer malo prije kad smo spitali, ono, bio si ushićen. A znaš što je stvar? Teško je organizovati putovanje sa nekim, kako se zove, konkretno sad ja sa Simi, s nekim mojim ovim drugom, onim drugom. Svi, teško je uskladiti vreme, znaš, ali ja generalno putovanja volim sa ljudima s kojima je zanimljivo da putujem. Tako da, sigurno da volim putovanja i planiram ih u budućnosti još puno, ali teško je uskladiti se sad sa nekim. Barbans, sad ću ja to da naručim. Znaš, kao ajde idemo tad i tad. Tako da nađe se određeni period kad putujemo, ali svakako smatram da ću u budućnosti mnogo više da putujem i volio bi da obiđem ceo svijet. Kako si nisi upisao, jel da? Nisam upisao fakultet, završio sam telekomunikacije i to je to. Ne planiraš ga upisati, jel da? Ne planiram. Jel, ali kad bi sad savjetovao kao mlade i ono oko sebe, jel bi bio u fazonu, krenite nešto kao privatan biznis, furajte fazon miroljuba ili kao ono, nek radi svak šta hoće, nek upojiš faks ako misli da je njega, za njega najbolje. Pa ni jedno ni drugo, znači savjetujem ih da upišu fakultet, okej. Okay? Da? Ali da ga ne upišu ako imaju određeni privatni biznis čaletov, da je to nešto sigurno, ili ako su oni sigurni da mogu sa svojih 18-19 godina kad završe srednju školu nešto da naprave. Ako su oni ne, postoji mnogo, pa evo 80% ljudi, ja kad pričam s nekim moje godište, tačnije mlađi, 2-3 godine, kao šta ćeš posle srednje, ne znam. Upiši fakultet. Ako ne znaš šta ćeš, ako među vremenu smisliš nešto što je mnogo bolje nego da se zaposliš negde, ti 148 eliksira imaju na stanje. Poštarina. Eliksir će stići na vašu adresu za 2-3 dana. Možete i RL da se uzme. Čenja poštovanjem, brate. Ovako je poruku na Instagram. Poštovani, mogu li da poručim, molim vas, jedan eliksir za bradu? Tak, pitanje. Sad ću ja njima i sliku. Malo sam vas izreklamirao iz nehata usput. Znači ono slučajnog. Ali izvolite. Send. GG. Možeš u bilo kom trenutku da napustiš. Možda je za džabe sad. Fakultet ide. Pa da. Da kreneš nešto što će da ti promeni život, ili tako? Tako da smatram da, ako ne znaš šta ćeš, pa upiši, razumeš, zašto ne bi upisao, zašto ne bi bio fakultetski obrazovan ako možeš. Slažem se s ovim, ali ukoliko si već krenuo, brate, da radiš nešto, taj neki svoj hobi ili nešto od čega, već zarađuješ neki novac i ima perspektivu da ide ka još boljem, realno, faks može i da sačeka u tom slučaju. To je bila moja situacija i ja sam, doduše, ja sam već ono išao na faks.
Ali dve godine. Prva godina još nisam bio YouTuber, druga godina kad sam upisao krenuo sam i sa YouTube-om, već sam krenuo da zarađujem tu malo od Fortnite-a, od Fortnite supporta kreator koda i kako se zove od streamova. I video sam, brate, da postoji potencijal u tome i rekao, ok, može faks malo da sačeka. I to tek tako, tamo negde nakon pola godine i nešto malo jače nakon snimanja. Ali dobro, ja sam baš brzo ono, uvati hype i tako dalje zbog Fortnite-a i tako da. Više to propagira oko fakulteta, ono, to mi je stalo. Ako mi isačim furiju ispunjeno, ono, imaš ljude koji se zalažu, pišta fakultet, imaš ljude koji govore, ja nikad ne bi u svoju firmu pustio osobu koja, znaš, ima završen fakultet jer sto... Teško je danas, faks ne znači ništa, ja imam dva. Amra ima dva fakulteta, radi kao profesorka u Francuskoj, profesorka nemačkog, i ima 2000 evra platu, sa dva fakulteta. To meni ljudi bez veze, ovi drugi gledaju da je to kao ono disciplina i rad. To je dobra plata da se nalažemo, ali buraz moj dva faksa, si ti lud. Tako da je podijeljeno. Ja jedva srednju završio. Ja onda... mislim da su ljudi koji su završili fakultet bez veze, jer oni imaju neku radnu naviku. Pa šta ti znaš, sad neki dečko zaposli nekog dečka koji je mamin i tatin sim, razumeš, završio je srednju i šta, on nema nikakve radne navike. Njega će mrziti, on će da ti kasni na posao, razumeš. Tako da postoje situacija kad treba da se upiše faks, kad ne, to je do osobe. Ne mislim da je beskoristan. Reci mi, čuj kako si. Pošao sam te pitaj kako si, jer je to kao pretežno glavno pitanje koje ljudi preskakaju. Ali zato imate i one koji su završili dva faksa imaju dosta veću platu, tako da jebi ga, ni to ne mora sve da znači tako. Znači u svim ovim intervjuima i ostalim stvarima, ali... Čuo sam da ti secka komp. Jebi ga, to ti je kad nisi uzao 40-90. Jo. Ne, ali dobro. Dobro, frende. Hvala što si mi rešio problem. Sad znam do čega je. Brate, što nisi ranije došao, buraz, da mi kažeš da je to zapravo problem? Ja ne bi prolazio kroz šta sam prolazio i juče. Čuo nešto. Mislio sam da je Forex nešto rekao, pa kontakt dobacio vama sa strane. Ne. Onaj, video sa Simijem i koji je uključio tu Miroljuba Petrovića. Nekako u zadnje vrijeme ste počeli njega uključivati u videoklipove, kao da ono, mislim nisi ti, jel da? Ja nisam išao sam ono, da, kao, nisam upoznao čovjeka. Pretpostavljam da si tu, sa strane negdje. Dobro. Ono, onaj, on je na neki način iskoristio taj dio njegovog marketinga da... Bukvalno Forex se ne odvaja od Goldenita, buraz, ili Goldenita od Forexa. A sve ono što promoviše i Miroljub, brate, spoji kroz svoje klipove, jer si mi gura tu neku pozitivnu priču, znaš kao on. I ti si krenuo u trening i ja sam. Sport, redovno treniranje. Samo sam ja malo mnogo neozbiljan, brate, ja... Ja odim... mjesec treniraš, kao ja mjesec treniraš, ja ne treniraš. Ljudi, od sutra krećemo teret, a? Bo daj, znaš ti, znaš što si mi ja... Osjećam se bolje, osjećam se zdravije, sutra bi, uf, mada nešto mi se sad već spava, ali sutra, ludilo. Radimo, mislim, to je loše, ali reći ću realno, mi istreniramo, odemo nekad na pjeskovicu, na pivo i to. Ma dobro, ali to je normalno, ako bulkaš, brate, ako tražiš masu... Šta bulkam, brate, imam 73 kile. Smejte se, majmuni, jeni, smejte se. Razumeš, i nisam toliko konstantan, znaš. Kontaš, ja idem godinu dana u teretanu, imao sam period pred leto i kasnije sam se izduo i sad nikako kao malo. Kontaš, i ove nedelje sam ja imao neke obaveze, otišao sam dva puta, tako da to je loše. Pa mislim da je to od discipline, mislim da nije kao do vremena, jer realno, ti sad kad uđeš u Sarajevo, tebi ako se trenira, možeš naći kao u teretanu da odradiš trening. Dobro, nisam toliki fanatik, istina i discipline, tako je. Pa je, ali trening jednom, brate, kad ti uđe u krv. Da, budeš srećan, brate, posle treninga najsrećniji čovjek. Jeste. Nije to da kažem, ali definitivno. Brate moj, jako mi je bilo drago što smo odradili intervju, dotakli... Dakle, ja još mutiram. Raskrsti ruke samo kada pričaš sa gostima, jer nekako to onda, naš, ispada kao da si ono nezainteresovan. Se do nekih jako bitnih tema. To ti je ono psihološki, znaš, to sam ja nešto gledao na TikToku. Ma, iako, brate, kad gledaš tu youtubersku scenu i ono, kao čitav taj... fazon snimanja i kontenta i pružanja sadržaja, možeš pričati o svemu. Sad kad bi otvorili, brate, kao temu drama i ono, šta se sve iza toga krije, a ne smiju se iznositi informacije, mogli bi ono tri dijela napraviti, bukvalno čitava. Hvala ti puno što si bio moj gost, hvala ti što si se iscimo da dođeš da odradimo onaj podcast.
Ja se nadam da ćeš nastaviti... Dobar podcast, iskreno. ...kontentom koji pružaš, jer, brate, ljudi to obavezno gledaju, ljudi to... Dobar podcast skroz, brate. Fino obrađene sve teme, maltene. Lepo su se ispričali. Dobro je, samo eto, zamerka malo ovaj mikrofon od Goldinita, čuje se eho i kao da nekako priču u neki mikrofon koji nije ovaj, nego neki dalje. Ali moguće da su sjebali, brate, da nisu upalili ove, ali šta znam, ali malo lošije se čuje. I nekom je mračan studio, brate. Previše mi je mračan studio. Nasvetljio bi ga malo. On je prošli je bio lepši. Ono kad se vidio, on je frižider, onda je vojaž bio. To je bio gas.